Load up on guns. Being friends is fun to lose and to pretend. She's overboard, self-assured. Oh no, I know a dirty word. Hello, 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 hello. Poštovani ljubitelji sporta, dobrodošli u sportski pozdrav, 55. put se slušamo, eto, na istim talasnim dužinama, na istom radiju, u isto vreme, ali sa drugačijim sastavom. Danas smo malo ojačani, ako je mogla naša reprezentacija da preživi sinoćni uspeh i da se bezbedno vrati, možemo i mi da sebi priuštimo pojačanje baš za ovu emisiju, a nadamo se da će to pojačanje ostati jedno duže vreme, ali vidjet ćemo, razgovori sa agentom prestoje. Pregovor, da. Biće teški pregovori, ali biće uspećemo. Biće mučni pregovori, svi danas igraju futbol, lopta je okrugla, pokušat ćemo da prevarimo. Danas se izvinjavamo svim onim koji su navikli na naše vulgarnosti, sve danas ćemo pokušati da budemo iznimno fini, da ne bi oterali našeg novog saradnika. Nadamo se budućeg. Odnosno saradnicu, tako je. Mi smo najavili jednu poslasticu i jedno iznenađenje i verujem da ovo niko nije očekivao. Znači, ovo je bila kvota kao da će Nada Topčagić i Paul Pogba gledati zajednu utakmicu Portugal i Srbije. Naravno, promašili su ljudi koje to uplatio, ali bilo je primamljivo. Imamo pojačanje na bekovskoj poziciji. Vidjet ćemo, nadamo se da će biti ono dugotrajno i da će sve to zarotići u istoriju. Pozdrav to za... Ili na klupu za početak. Pa za puno klupi je već, na tribinama je već uveliko, ni klupe nije video, kao, a dobro vidi, možda im bude povrata kao Lola Smiljanić. Onda ni sam ne zna da će se vratiti. Pa ne znam to. Važno je, znaš, kao da bude u protokolu, ali on nije u protokolu. A nije ni protokol. Pa nije, da. On je samo u našim mislima i srcima i nikad ga nećemo zaboraviti. Kao i hardcore fanovi ove emisije koji bukvalno se ga samo oni sećaju. I koji slušaju emisiju do kraja. Predstavljamo, znači, pored nas i sa nama je Tanja. Dobroveče i dobrodošla, sad zvanično. Ćao. Ona je malo uplašena, nemojte danas zameriti, ali svakako jedno prijatno osveženje. Tanja, reci nam nešto kratko o sebi i kako si, za Boga, to će se svi pitati, pazi, kako si ti, za Boga, došla do ovih momaka i kako, zašto, šta radiš tu? Pre svega, pozdrav svima.
Ja se zovem Tanja i studentkinja sam prve godine žurnalistike na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. I eto, kako sam ja ovdje dospela. To je stvarno bilo slučajno, ali mi je drago. Imala sam rad iz predmeta koji se zove Uvod u novinarstvo da analiziram podcasti sa jednom koleginicom. I dogovor jeste bio da se nas dve podelimo i ja sam odabrala da analiziram dva sportska podcasta, naša domaća. I kada sam listala koja su, da kažem, neka od naših značajnijih podcasti, ja inače ni sama nisam mnogo bila upućena u to šta su zapravo podcasti i čime se bave. I tražila sam na internetu nekoliko podcasti i naišla sam sasvim slučajno na ovaj. I dopao mi se taj opis koji je stajao. I kada sam ga pročitala, hajde, odlučila sam da kontaktiram Sportski pozdrav. I napisala sam im mail i nisam se naravno ni nadala da će bilo ko iz ove ekipice da mi odgovori, ali mi je drago što jesu i eto, ponudili su mi saradnju na koju sam pristala i drago mi je što sam danas ovdje sa njima i nadam se da će biti zanimljivo kao što i oni sami kažu. Eto, mi ti želimo sreću. Treba će ti. treba će ti, ovaj vruć teren, moraš brzo da se ušemiš, moraš da radiš, da razmišljaš, moraš da budeš konstantna. E, to je vidi, to je najbitnije, definitivno. Da, ovaj, sad ja ću kažem ovaj drugi deo priče. Da, mi smo, Stefan i ja smo imali sastanak upravnog odbora naše male redakcije, u sastavu njega i mene, to je bio odsutan, mislim, šta je tu strano, sporno, i baš smo pričali o tome kako bi nam trebalo neko osveženje, neki novi glas da malo ispuni uši, i eto, kao sa neba, kao ono lime, kao flaša Coca-Cola u onom filmu, je pala Tanja i raspitao se prvo u našem podcastu, gde sam ja tu, nadam se, pomogao i dao dobre odgovore, a onda i ponudio zašto da ne bi došla. Kad već voliš sport i rado ga gledaš, zašto ne bi došla pa malo čavrdala o tome sa nama. E, pre nego što krenemo detaljnije, mene samo zanima, Tanja, ko je to bio drugi sportski podcast koji si spomenula? Slobodno recimo. Drugi sportski podcast je bio podcast Blok po blok. To je produkcija Sport kluba, je li tako? Da, jeste. A, bato, ozbiljna priča, vidi, ozbiljni smo, nema. Znaš kao, okej, sad mi smo malo, moram priznati, bili u čudu, makar ja, verujem da pričam u ime obojice, kad to kažem, da ono kao, kao neko je izabrao nas, kao okej, okay, super, prijato, imponuje, da ne kaže hrani naš ego, ali zaista ono kao... Okay, boostuje nas kao treće dozor. Boostuje nas kao AstraZeka treći put kad primiš, to je to, definitivno, sve si rekao. Znaš kako, jesi čuo kako naša braća kažu za vakcina, jesi čuo te fazom? Nije fazom zapravo. Ne, slušam. Znači, prvi, kod nas je vakcinisanje, kod braće Hrvata je cijepljenje, jel? Kod nas je revakcinacija, kod njih je procijepljenje. A kad treću primaš, kod nas je booster doza, tamo je proprocijepljenje. Tako da, ali mi ćemo reći da je taj naš booster doza, svakako je mnogo lepši nego da smo procijepljeni. To neće niko biti. Da, u suštini, šta ti kažem, želimo ti sreću. Opusti se, neće ništa boleti, bar još uvijek. Pokloni se i počni, šta ti kažem. Ispratila si malo, dobila je zadatak, odmah sam domaći dao, viš kako sam strog, odmah sam dao domaći da malo isprati, mada je ona svakako to ispratila. Tako da, Stefane, povedi nas putem evropskih dela kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. Ništa, idemo na ono što je nama bilo najznačajnije, a vezano je za našu fudbalsku selekciju. Pričali smo da je našu fudbalsku selekciju očekivao taj famozni duel sa Portugalom, koji je to sinoć pobedonosno završen, ali pre toga mi smo imali utakmicu sa reprezentacijom Katara, koja je bila prijateljskog karaktera, gde smo poprilično dobro prošli, ali nakon 45 minuta to baš i nije delovalo tako. Da, pa mislim, u suštini, to smo i kad smo pričali prošli put sa našim drugarom, mi smo to karakterisali kao jednu prijateljsku utakmicu u kojoj ne treba se nešto puno nervirati, niti zaista ja ne bih nešto ulazio u neku dublju analizu. To je bila jednostavna uvertira za Portugal, jedan, da kažemo, ono, test za igrače i za selektora Dragana Stojkovića, gde je ono video šta, kako uklopiti sve. Mislim, i sam selektor je rekao posle te utakmice, odmah je izjavio da je zna sa kojom ekipom će ići u Lisabon i sa trčati na teren.
ovaj, imao je taj peh da nije mog računa na Darka Lazovića, ovaj, naknadno su pozvani neki igrači, ali to je na kraju Živković je na kraju tu lepo pokrio, no kao što si sam rekao, pričat ćemo o tome. 4-0 ispraćen taj Katar. Ono što smo videli od tog Katara, pa nismo nešto mnogo videli, i ja mislim da će oni biti onako jedan od loših domaćina po tom učinku. Verovatno će nadmašiti onaj negativan rekord koji ima Južna Afrika kao jedan od najgorih domaćina velikih prvenstava. Obično je do Južne Afrike, sad možda grešim, ima tu ljudi koji više prate od mene, ali svaki domaćin je uspeo da prođe grupu. Južna Afrika je bila prvi domaćin koji nije prošla grupu. Tako da poprilično sam sigurno će Katar, po ome što smo videli, proći kao SCG u Nemačkoj 2006. da će ih nalupati svi redom. Osim ako ne bi potpisali nekih 10 Brazilaca ili već nešto, nije sporno, to su radili u rukometu, sećamo se, su imali naturalizovanu ekipu. Tako da nešto posebno komentarista taj Katar. Ja, znaš kako, oni meni deluju kao ekipa koja je svesna nekih svojih granica i više fudbal baziraju na tom kao napređenju, ali im je fudbal prilično defanzivan. Jer opet igrate sa selekcijama koje su dosta jače od vas i koji su i po rangu, a i po iskustvu daleko ispred. Kad smo kod, eto, kod reprezentacije Katara, nekako bit će mi simpatični i ti njihovi navijači na mundijalu. Vidjet ćemo kako će sve to izgledati, ali šta znam, ovaj, mislim, možda je ovo stvarno presedan gde će oni moći da učestvuju i stvarno ne vidim ih ovaj, u nekim budućim mundijalima. Apsolutno, mislim da, što kažeš sam, biće izuzetak, ovaj. Ali dobro, mislim, vidi, pazi, možda nas ljudi razuvere, mislim. Pa pazi, sa ovim stadionima koji grade i koji su već neki izgrađeni, oni stvarno imaju dobru bazu za unapređenje fudbala. Pa tako je, ali naš ne igra stadion, da, mislim. Pitanje je kako to može da se razvije, obzirom da primarna stvar je talenat plus rad. Da. Znači, oni moraju da pronađu talenat da bi mogli da ga bruse. Ali ja te, da završimo priču ovaj, o toj prijateljskoj utakmici, eto, naša reprezentacija je dobila 4-0. Videli smo onako poprilično, da kažem, neko drugačije izdanje naše reprezentacije. Malo smo krenuli bojažljivo, pa ne znam zašto, ali eto, na kraju je to ipak u drugom poluvremenu sve došlo na svoje. I da, ono što je radovalo, to da su svi igrači ovaj ostali zdravi, da, i čekali taj duel sa Portugalom. E sad, u to vreme, znači četvrtak, petak, poprilično je bilo interesantno na drugim terenima u našoj grupi. Eto, samo izvini jednu sekundu, bih se samo zadržao za još jednu, zbog još jedne stvari na tom meču s Katarom. Znači, meč se igrao na stadion Rajko Mitić, jel, na Marakani. Da, do samih časa. I moram priznati da ono što je poprilično razočarava, znači, prvi put posle dosta vremena imamo, da kažemo, što bi rekli mladi, hype oko reprezentacije ili reprezentacije. Da, digla se buka. Digla se buka, digla se frka, ponovo je narod počeo da prati reprezentaciju, na kojima SBB je gleda, ko nema taj se snalazi. Ovaj, i kao naš, ono, prvi put je bilo kao, i dosta je to, vidi, Dragan Stojković Pixi je apsolutna uber legenda našeg fudbala, što jugoslovenskog, evropskog i svetskog, i on čovek jednostavno je to svojom energijom i dobrim igrama momaka svakako je to privukao. Znači, mi smo takav narod, kad vežemo 4 pobede, mi smo ono mirišene titulu. Ovaj, tako da, kad svega toga, znači, novine su danima pisale to, o meč Portugalu se čeka mjesec i po dana. Znači, sve, i onda dolazite da ispratite reprezentaciju pred odlazak na odlučujući duel gde ideš favoritu, gde ideš reprezentaciju koja je bila evropski šampion, gde ideš reprezentaciju koja ima od tri najveća kluba, su tri najtrofejnija i najuspešnija kluba u istoriji fudbala. Znači, ono, zemlja koja je sinonim za fudbal. Ideš njima na noge, i tebe dođe da isprati 700 kroz 800 ljudi, što je sramotno, prvo za Beograd, to je jako velika sramota, drugo za sve ljude koji su sinoć izašli na trgove, ulice i tako dalje da se raduju. Pa da, samo kad njih sabereš koji izašli da se raduje, mogli su lepo... Gde ste bili ljudi, gde ste bili da ispratite te momke? Okej, okay, nije niko verovao, ajde da kažemo da nije niko verovao, ali... Tu se ne slažem sa tobom, znači, verovali su pojedini ljudi, ali najviše predsjednik.
predsednik je verovao najviše. Dobro, odmah si i predsednik je pružio podršku. Da li misliš stvarno da je verovao? Aj sad da budem iskren. Jel mnogo ljudi je došlo? Čekaj, ti misliš da se moje reči ide protiv njegove? Ne, vidi, aj doći ćemo da ispraćaju u avionu, čekaj, prvo budimo do Katara. Znači, ispratite 700 kroz 800 ljudi, ok, hladno vreme, ajde, sad sve da uzmemo te geometeorološke uticaje i geopolitičke i tako dalje, ne, skup, mislim da ne znam koliko je karta bila, ali nije bitno. I tebe isprati toliko ljudi i ono naš, ja da sam igrač, mene da je tako ispratio, ja bih rekao, aj jebe mi se, idem pa nek me na guze i da idem u kući, da završam, idem na more. Ono u suštini... Da popiješ vin i da se vraćiš kući. Ma da, ono kad idem, okupam noge u dole u moru i kraj. Ili u suštini, ne, šta znači, idem u Katar, to je svakako za zimske pauze, idem na Kopen, ono, na Zlatibor, da se vozim gondolom. Tako da, poprilično ružna slika, ali ajde, nadamo se da će sad to malo se popraviti, jer sad su ovi momci zaista zaslužili podršku. Apropo sve ovoga je priča o nacionalnom stadionu. Da li nama zaista treba nacionalni stadion? Da li nam treba nacionalni stadion u Beogradu? To je pitanje. Znači kako, možemo postaviti tri pitanja. Prvo, da li nam treba nacionalni stadion? Drugo, ne. Da li treba nacionalni stadion u Beogradu? Ne. Treće, da li nacionalni stadion treba da bude veličine kao stadion Rajka Bitić? Ne. Znači, vidi, ta utakmica s Katarom je lagano, a ja sam video tu inicijativu, lagano mogla da se igra u Bačkoj Topoli. I otprili, vidi, ja mogu da spreman sam da se opkladim sa predsjednikom u milion, da pošalje reprezentaciju u Bačku Topolu, u Novi Pazar, u Kragujevac, u Niš, gde god, samo da nisu Novi Sad i Beograd. Čak i Novi Sad više nije zainteresovan za to. Znači, pa, znaš kako, ja sam barem ubeđen u to da treba reprezentacija da igra van Beograda, van nekih većih gradova. Ovde mislim i na Novi Sad i na Niš. Niš nema te infrastrukturne uslove. Dobro, da, Čair jeste u haosu, ajde, okej. Okay. Karađorđe bolje izgleda, tako da ako odemo van da, Beograda, jasno, i da ne računamo to da može fudbal da se igra u Bačkoj Topoli. Ali eto, Bačka Topola, recimo. Da, eto, Karađorđe mu dođe nekako jedino rešenje. I to je problem s kojim mi kuburimo već duže vreme. Ali slažem se da treba naša reprezentacija da izađe van Beograda, jer treba da reprezentacija kao tim oseti tu podršku naroda koju ima. Ovako, znaš, kao, vidi se taj hype, što ti kažeš, koji se digao pred utakmicu Portugalu, na mrežama, ali ga niko nije video na utakmici. Pa ne možeš da vidiš kad imaš 700 ljudi, mislim, to je, imaš 200 rodbine i ove su ostali škole fudbala i ovi što su zalutali. Znaš, ono, došli tu malo pa idu na autobus, vraćaju se u malu Moštanicu. Znači, jednostavno, ne možeš da osjetiš ništa. Po meni, znači, ajde da možemo opet gledati malo u okruženju. Bosna svoje mečeve igra u Zenici. Znači, Zenica je daleko od najvećeg grada ili centra, ali igra tamo zato što je tam pun stadion. Bilino polje bude puno. Hrvatska igra u Osijeku, u Splitu, u Rijeci, znači ide se, šeta se po državi. I onda ti imaš pun poljud na utakmici s Rusijom koji peva Cesaricu. I orilo se, ali je bio pun stadion. Ja mogu da se opkladim da reprezentacija ode u Novi Pazar, da će biti 10.000 ljudi na tribinama. Ili u Bačku Topolu, nebitno. U Suboticu. Vidjet ćeš, mogu da se opkladim. Druga je stvar što sad mi nemamo uslove, to je sad priča sama za sebe, ali... Ne, ja to gledam iz tog nekog kao tehničkog dela, obzirom da to znamo okay. Koji su uslovi potrebni da bi se odigrala jedna utakmica tog tipa. Nemamo uslove za našu ligu. A još jedna stvar koja je poprilično interesantna, to je i da ti imaš te karte koje su nekad skupe, nekad se dera za džabe. O pa da, ono, sipajte 5 litara euro petrola i dobit ćete kartu. Ili ono Carnex, 200 grama posebne i ide karta. A dobro, to su opet sad neka naša posla. Mislim, ali... stvarno, možda čak i u neku ruku ispade i dobro što je samo tih 700 ljudi plus predsednik ispratilo. Misliš da je to probudilo neki inat u igračima? Pa znaš kako, meni bi bilo tužno da odem na utakmicu da znam da me ispratilo iz moje zemlje samo tih 700 ljudi. Pa ja bi sad ne bi osetio tu dozu nekog naboja kad igram za reprezentaciju. Ali možda je to dobro jer se skinuo pritisak sa reprezentacije. Aha. Jer kao, znaš, mi od vas ne očekujemo ništa, ipak je Portugal ozbiljna fudbalska sila, da, ono, imaju Cristiana Ronalda, kao igrate na njihovom stadionu u Lisabonu.
I kao u fazonu, kao pa ne, pa svi su očekivali ono namupavanje 2-3-0 i čao zdravo. Pa da, ajde, mislim, okej, okay, može se i tome pristupiti. Ali desilo se iznenađenje i možda je i to dobro što se desilo. Pa okej, okay, ajde. Znaš kao, bilo bi čudno šta bi se desilo, jer znamo da pred veliko takmičenje, ovdje sam se možda malo izeznuo, jer veliko takmičenje, mislim, na svetsko prvenstvo na koje jedino idemo, pošto na Euro nismo bili 20 godina, uvek se stvori taj HP, kao idemo nešto da uradimo, da prođemo grupu, da napravimo neki rezultat. Očekuje se ta nadogradnjenog tima iz 98. a nismo ništa uradili. Pritom ono, nalupala nas Argentina, nalupala nas Holandija. I možda je stvarno bio taj moment kada su igrači bili svesni toga, ok, kao mi nemamo podršku javnosti takvu kakvu smo očekivali. Možda je to dobro. Dobro, da, to je sad psihologija u koju ono možemo zalaziti, ali definitivno da tako je kako je, mislim, tako je bilo. Na čast je onima koji se nisu pojavili. To je arhivirana priča. Ono što svakako je nešto tema o kojoj treba razmišljati je taj stadion i uopšte ti stadion, o tome pričamo iz nedelje u nedelju. Ja zaista ne vidim potrebu za nacionalni stadion, pogotovo u Beogradu. A tako ti si razgovarao sa PR-om, ako se dobro sećam, on je nama spomenuo da je izgradnja tog stadiona njihovu košla 25 miliona. Da. Taj stadion koji nama treba kao nacionalni, treba bi da bude ono nešto u fazonu arene, samo ovaj otvoren ili možda zatvoren, ne znam, ali to definitivno neće koštati 25 miliona euro. A meni spominje cifra od 250 miliona, mislim, to je... Upravo to, znaš, kao pravimo svemirski brod. Pa okej, okay, ali problem je sad opet naše države, gde će od tih 250 miliona ti se sagraditi 10 vikendica za koje kakve funkcionere. Znaš, tu sad moraš uzeti i taj deo obzira. Karantin centar. Pa da, okej, okay. Ali definitivno, eto, po meni, ja bih, sad svakako će biti taj prijateljske utakmice pred odlazak i tako dalje, tako dalje. Zašto da ne? Ajde probajte, ono, dajte to polu, dajte nešto malo, Kragujevac. Videli smo da je Čikadača željan fudbala. Znači, kad su došli Zvezda i Partizan, imao si pun stadion. Pa bit će pun i kad bude reprezentacija. Neko je na Instagramu lepo izvukao. Svaki put kad je reprezentacija izašla van Beograda, u posljednjih 10 godina je bio pun stadion. Jagodina, Kruševac, Novi Sad nekoliko puta, Kragujevac, mislim da je čak bio i Niš. Znači, sve je bilo. Da, nisi jedan. Niš je bio. Znači, sve je bilo puno. Bilo je čak i Užice, ali vidi, Sloboda je renovirala stadion. Zašto se ne igra u Užicu? Lep stadion, jako lep stadion Užica. U Slobode, u Užicu, zašto se ne bi igralo? I tu je zbog i tu si. Zbog komplet lepinje, kajmaka, prošlo. A misliš da bi holesterol udario, da? A dobro da ne može ovaj Japanac što ih trenira, svakako to ne bi dozvolio. Pa ja Japanac bi se navukao, pa. A to je problem, onda bi otišlo dođavo na sve. Dobro. Tanja, ajde slobodno, sad hoću da reći. Komentar. Tvoj komentar. Ja sve hoću da budem kulturna, da sačekam da ovo je... Nema tu kulture, nema, moraš se boriti. Prvo, meni nije jasno ko je taj kao inicijator, da kažem, da se stadion kao prvo da bude u Beogradu. Mislim, to što je glavni grad, apsolutno nema nikakve veze sa tim da treba stadion da bude tamo. I kao drugo, ljudi ne bi dolazili, na primjer, u Beograd na taj stadion, zato što je Beograd i zato što je stadion u Beogradu, već ljudi dolaze da bi gledali reprezentaciju, da gledaju fudbal, i to apsolutno mogu na bilo kojem drugom mestu, a ne u Beogradu, mislim. Pa da, okej, okay, u pravu si, ali naš unutrašnjost je željna reprezentacija. Jel ti ako živiš u Kragujevcu ili u Nišu, ti treba ti ozbiljna logistika da bi ti stigao u Beograd na utakmicu. Prvo, ti treba ozbiljan novac, drugo, treba ti da odvojiš ozbiljno vreme, znači po mogućstvu treba ti slobodan dan, deca treba da izostanu iz škole, ako gledaš da se napravimo da reprezentacija bude negdje gde se ide porodično, ako već na Superligu, to nije moguće zbog koje kakvih problema poznatih. Znaš, onda kao, to ti treba ozbiljna logistika, treba ti prvo financije, treba ti vreme, nije to tako jednostavno. Da. Znači, zato uglavnom, a mi nismo baš tako fanatični što se tiče reprezentacije, pa sad ću se ja zapucati ono iz Vranja, a ovo će bole me, znači, onako će izgubiti, mislim, to je tako narod razmišlja, u suštini velika većina. Tako da, to je neka poenta, znaš, okej, okay, ali ja ne vidim poentu nacionalnog stadiona ako ti dolazi u proseku 1500 ljudi da, na stadion, to je besmisleno. No dobro. Ja sad razmišljam o voucherima za galeriju plus
ulaznice za utakmicu. Znaš kao, ono, primite, primite vakcinu pa dobijete ulaznicu za utakmicu. Mislim, to? No, da, pa ne znam, mislim, šta bi ti rekao. No, ajmo, to je sad ono što... Ne, stigli smo kod predsjednika. Da, je, došli smo do aviona, da, ne. Došli smo do aviona. Šta da kažem? Pa ne, vidi, s jedne strane pozdravljam tu inicijativu da kao predstavnik države, što on jeste prvi, ovaj, pozdraviš svoju reprezentaciju. Ali on je prvi među jednakima. Najjednakiji među jednakima, ovaj, da je pozdraviš svoju reprezentaciju i da poželiš sreću, iako si neverovatni baksuz, ovaj, poželiš sreću, to je sve u redu. E, onda dolazimo do one propagande koja para uši, a to je da ukoliko pobedite, da će dati vlada Republike Srbije 1.000.000 eura. E sad, zašto je to problem? Odakle nam 1.000.000 eura? To je prva stvar. Druga stvar, ti imaš u posljednje vreme, a to su svi primetili, imaš ekstremnu inflaciju ponovo, gde su ti cene u prodavnicama jezive. Znači, sve je skočilo. Pritom, kurs evra se održava veštački. A sa druge strane, gorivo skače iz dana u dan, cena ulja suncokretovog je skuplja nego litra elfa, ono koji je za auto, mislim što je nevjerojatno, počet ću da pržim na auto ulju, to je druga stvar. A treća stvar, hleb je poskupio, vidi, sećamo se i ti, ja vrlo dobro sa Titanja, ti smo mlađe, pa vjerojatno se ne sjećaš toliko, da je kad poskupi hleb, to bilo udarna vest u dnevniku. Cena sava hleba, sećaš se to, kad poskupi za 2 dinara, to je haos, ono, pekari se već to borili za cenu hleba. Da, hleb je već otišao na 15-20. Da, je poskupeo, da, to je problem. I to se ne priča, to niko ne spominje. To je jedna, ajde, s jedne strane. S druge strane, u tom istom periodu, tih istih dana, ti, sad, kako, zvučat će jako pogrešno, unesrećeni roditelji jednog od mnoge bolesne dece, ti izlaze u javnost, mole. Znači, devojčica za koju se zaista cela nacija digla na noge, nema lokala, restorana, kafića, kluba, ma pekare koja se nije uključila u akciju tokom prethodnog perioda da se detetu pomogne. I ne samo tom detetu. Tužno je što roditelji na takav način moraju da dolaze do pomoći. Znači, to je samo jedno od milion dece, to vrlo dobro znam. I ne samo dece, i odrasli. I onda se narod plače. Rida, roditelji, molim vas pomozite, lečenje je izuzetno skupo, nemamo kako, ne možemo, država ne želi da pomogne, znači jednostavno ne želi, kad su trebali da glasaju za to, skupština je to jednoglasno odbila. I onda tebi dođe predsjednik i kaže, ja ću vam dati 1.000.000 eura, pritom, da je on rekao da će dati 1.000.000 eura odbojkašicama, rukometašima, rukometašicama, vaterpolistima, onima koji manje zarađuju. Ja bih rekao, ok. I tad bi se bunio, ali bih rekao, ok, davati ljudima koji selekciji, koja ubedljivo najviše zarađuje po igraču, po članu selekcije, po meni je sudo. Pritom, njih ima 40 otprilike u toj dakle, selekciji. Podeliš tih milion, znači, kad podeliš milion, po 20.000. Šta je njemu 20.000 eura? On 20.000 eura zaradi za nedelju dana. Dve. Dušan Tadić ili reći, majsad, koje, a svi su oni u ozbiljni klubu. Luka Jović, eto. Ma ne bi svi. Da, dao sam primjer, znači bilo kog igrača. Da, bilo kod njih. Znači šta je njemu 20.000 eura? To je so u moru. Znači i ti onda pokušavaš na jeftinim populističkim potezom da kao, eto, ti ćeš ih nagraditi, zapravo si izazvao revoltu narodu. Izazvao si bes. Misliš ti da treba Vučić patriotski to da uzme kao nad realistima, da stavi tih milijona na pobedu Srbije, i kvota je bila koja 9 7 komana nešto i da na 1.000.000 uzmeš 7 i onda kao evo vidi to je neko uradio tom bratu koji je to uradio ako nas sluša nek se javi ja želim javno da čestitam to je neko uradio Mozartu neko je stavio milion i nešto ovaj na pobedu Srbije dobio je predsjednik ne znam predsjedniče javite se ako ste vi znamo da slušate ovaj kogo da se javio zaista evo ja ću ga imenom i prezimenom reći brati svaka čast za hrabrost i za kohones šta da kažem. Vratimo se na ovo. Znači, i ti onda jeftinim populističkim potezom izazivaš bes i revolt, izazivaš buđenje opozicije i stalnih pljuvača vlasti, nismo mi ti, ovaj, gde kažu, e sad treba da se pokrene inicijativa da to sad igrači budite, ono, apeluju na igrače, ajde sad, stvara se pritisak i znači, veći su pritisak stvorili na igrača vezano za taj milion nego za odlazak na utakmicu. I ono kao,
ne znam, sad inače legle su pare, uplaćen je novac. Znači vlada je stvarno odreagovala, morala je, mislim, šta dove su ih presvršen čin, ali tako je bilo iz onih 100 eura. On je pričao, država će platiti 100 eura pomoći, kupujete poslušni, i onda su svi daj 100 eura, daj 100 eura, onda je morao da da 100 eura. Sad iskašljavamo tih 100 eura i dalje. Znači oni su uplatili. E sad je na potezu Saveza, prvo i predsjednika Bjekovića, i selektora, a i igrača, da se, po mom skromnom mišljenju, viteški odreknu te nagrade i da proslede zaista onima kojima je u momentu najpotrebnije. Od te dece, opet kažem, unesrećene, do odraslih ljudi, do ukrajnje njihovog bivšeg saigrača, nekime i trenera Radakovića, itd. itd. Znači, ima zaista, podugačak je spisak kome treba pomoći. Po meni, sad je loptica na njihovom terenu. Vlada je ispoštovala svoje, prvi put da je to iko ikad rekao da je vlada nešto ispoštovala, sad je loptica u njihovom delu terena, da vidimo kako će odreagovati. Vidjet ćemo. Tanja, imaš nešto kažeš? Meni kao prvo nije jasno kakva je ovo država u kojoj ljudi kada imaju bolesnu djecu i djecu kojima je potrebna pomoć, da treba da mole druge ljude i da mole državu i nebitno da mole u svakom slučaju da se pomogne, jer te operacije i sve to što je potrebno da bi se to dete, na primjer, izlečilo, te cene, to nije normalno. Koliko je to skupo, čovjek da proda bubreg ne bi imao toliko novca, jednostavno. Ne razumijem čemu to, takve stvari, kao prvo, ne treba uopšte da se naplaćuju. To treba, ako mene pitate, mislim, svako ko ima dušu, bi trebalo to za džabe da uradi, a ne ovo, kao prvo, deljenje novca, ovo za fudbal igračima, za plasiranje, za, ne znam, nije, mislim, glupost. Kao prvo, ja da se pitam, ja bih taj novac dala onima, da, što je rekao Stanislav, onome kome je potrebno, a ne da dam nekome ko to zaradi za 1-2 dana. Pa da, mislim, ja, imao si suspenziju Jokića u NBA-u, svi okoliko je on izgubio za tu jednu utakmicu što nije igrao. 216.000 je u gubitku zbog jedne utakmice. Koliko je to konja? Mnogo. Koliko je to fijakera? Ne, da, znaš kao, mi računamo u kilama mesa, ovaj računa. Znaš, ono, obično kad nešto potreš puno para, onda ti tata dođe i kaže, znaš ti koliko je to kila mesa? Znaš ti koliko je to fijakera? Ne, okej, upravo si, ali nažalost svet je okrutno i tužno mesto i ne funkcioniše na takav način. Lepo je što si ti entuzijasta. Ja sam u tom svetu, vidiš, ja na te stvari tako gledam. Vidi se da brucuš. Još uvijek sam mlada, neke stvari će tek da shvatim, očigledno. Da. Nije sve tako lepo i bajno. Da, pa tako je, vidiš. Kako gde? Ja mislim da je kod nas sasvim okej. Ne, naravno. Apsolutno, ali definitivno i nije, mislim, eto, prvo razočarenje bilo je kad si došla pa si ovdje videla kako ovo funkcioniše, to je prvo u nizu, ali dobro. Ne, okej, upravo si, ali nažalost smo u takvoj situaciji, nažalost smo tu gde jesmo, ako smo već tu, mislim, mi ne možemo čarobnim štapićem izaći iz toga, ali onda kao ajde, ako smo već tu, daj da izvučemo najbolje iz te neke situacije. No dobro, Da se vratimo na samu utakmicu. Daj se vratimo na... Ajmo sad zapravo... Pa što je to što se tiče ispraćaja? Predsjednik je ispratio, kao smo to digli halabuku. Naši su otputovali, tamo su se šetali po Lisabonu, radili vežbe joge, opet je Japanac dominirao kao i svuda kad naši odu. I sad tu prolazi neko vreme. Sad dok naši, meanwhile, umeđu vremenu, dok se sve to dešava, komšiluk pravi haos... Video sam jedno jako dobar fazon kruži netom ovih dana, kao Srbija, direktan plasman na svjetsko prvenstvo, Hrvatska, direktan plasman na svjetsko prvenstvo, Makedonija, baraž, svaka čast Makedonci, Bosna i Hercegovina, Zvezde Granda. ali sad kad smo kod toga, Zvezde Granda traju duže nego Mondijal, pa sad ti vidi koji u dobitku. Da, aj vidi, više učesnika i pobednika. Može se reći da Bosna ima više uspeha u Zvezdama Granda nego u svim evropskim i svjetskim takmičenjima, računajući Jugoslaviju.
Da, ajmo početi od naših drugara tu koji su eto najgore prošli u ovim kvalifikacijama. Bosna je totalno razočarala, samo jedna pobjeda u celim kvalifikacijama, zaista katastrofa, smene selektora, neigranje igrača, onako poprično. Na kraju su izgubili od Finske 3-1 na svom terenu sa igračem više, znači onako poprilično tužno. Šta da kažemo, Bosanci, ja to ostaje od Zvezde Granda. Što se tiče, ajmo onda do južnije malo, što južnije to tužnije, Crna Gora, ono što sam ja ispratio, igrali su 2-2 sa Holandijom i strelac izjednačujućeg gola bio Luka Vujnović, eto, vedeta Voždovca, zaista čovjek u fantastičnoj formi igra, Vujačić je takođe bio u timu, eto, predstavnici Super lige su eto nastupali za Crnu Goru, što je opet potvrda kvaliteta donekli Super lige i naravno njihove, ali Luka Vujnović zaista pokazuje da je ozbiljan igrač, u ozbiljnoj formi, u ozbiljnom naletu, čovjek melje sve pred sobom. I moram da kažem da Crna Gora nije imala sreću pri izboru timova koji su se takmičili u njihovoj grupi. Oni su bili sa Holandijom, Turskom, Norveškom, Letonijom i Gibraltarom. I mogu da ti kažem da su ostavili poprilično dobar utisak kada pogledaš koje su te reprezentacije koje su ispred njih. Holandija kao apsolutni favorit, se sad za to drugo mesto su se borili Turska i Norveška. Crna Gora je možda tražila neku svoju šansu iz prikrika, nisu uspeli. Turci su otišli u baraž. Eto, Norvežani, ništa. Crna Gora je bila, čak i mislim, evo, da, 4 boda za ostatka u odnosu na Norvešku, koja je bila treća. Da, pa dobro, mislim, vidi. Teška grupa. Jako teška grupa i taj neki skor od 3 pobede, 3 nerešena i 3 poraza uz gol razliku 13-13, znači onako pokazuje, mislim, sasvim korektno, teška grupa, kao što si sam rekao, nije bilo za očekivati da mogu proći dalje, ali dobro, borili su se Đetići i tako će nastaviti, to se od njih i očekuje. Kao što smo rekli, Bosna je zaista katastrofalna bila, ona je u grupi bila sa Francuskom, Finskom, Ukrajinom i Kazahstanom, jedna pobjeda, 4 nerešena ishoda i 2 poraza, gol razlika 9 datih, 10 primljenih, 7 bodova, to je najlošiji skor Bosne od osamostaljenja u nekim kvalifikacijama, znači poprilično tužno. No dobro, na njima je da se vade. Našim drugarima iz bosanskog podcasta Offside izjavljamo saučešće, šta da vam kažemo, pričat ćemo vam kako je bilo u Kataru. A idemo na severnije susede, idemo na Hrvatsku. Na Poljudu se igrala odlučujuća utakmica protiv Rusije. U suštini, što se tiče same utakmice, jedan zaista antifudbal ruske reprezentacije. Oni su tu došli da uzmu bod i tako su se i ponašali, totalno su se zatvorili, onako jedna bunkerčina a la Javor iz Ivanjice, bez ikakve želje, vidi ni za kontrom, znači katastrofa. Došli da zavrnu gas. Bukvalno. Na kraju, onako to ih je i stiglo, za takav mentalitet i takav pristup, uglavnom budete i kažnjeni, pa su Rusi sami sebe zbacili s prvog mesta autogolom 81. minutu nakon centaršute s leve strane, koji je zaista lako mogao biti očišćen. Što se tiče prvi udarac ka golu su Rusi uputili u 74. minutu 5 metara preko gola, znači ono pretvaranje u američkom fudbalu otprilike viđeno, a drugi udarac u 93. minutu preko 20 metara iz očaja. Tako da, što se tiče Hrvatske, ona je odigrala jedan dobru utakmicu, uputili su 20 udaraca ka golu sa fonova, a eto, samo jedan je ušao i to autogol. Čestitamo Hrvatskoj na direktnom plasmanu na svjetsko prvenstvo u Kataru. Zaista, eto, još jedna reprezentacija iz ovih evropskih kvalifikacija koja je otišla direktno. Pritom su se Hrvati poprilično lako prošetali. Da. Jesu bili apsolutni favoriti, ali eto, znamo da je kod njih došla smena generacije, mada to se nije odrazilo bar ovako na prvi pogled kada vidimo rezultate u grupi. A na igru se odrazilo, nije to bila ona Hrvatska koja onako sa nekom lakoćom stvarala šanse i igrala do sad ovih prethodnih. Čak je tu jako puno
selektor Dalić bio osporavan i nakon evropskog prvenstva gde su zaista onako poprilično ispali na bezveze način. Ovaj, tu se onda, na primjer, zamerili su mu mediji jednu stvar, na primjer, igraju, jel, kao što smo rekli, igraju Osijek, Split, jel, tako dalje, šetaju po državi, i onda šta on radi? Kad igra u Osijeku, onda zove igrače Osijeka. I onda mu igraju Mile Škorić, Domagoj Vida koji je Slavonac, znači igraju mu ljudi koji su iz tog dela ili igraju u Osijeku, da bi odobrovoljio publiku. Kad igra u Splitu na Poljudu, trenutni bog otac dole Marko Livaja, jel, desetka Hajduka, čovek onda igra, naravno pun Poljud, peva Cesaricu, sve lepo to lepo izgleda. Znači, kupuje Duje, Ćaleta, Cari, tako dalje, a svi ti sad koji su iz Dalmacije. Znači, to je onako kupovina nekog mira i privlačenje publike, mislim, dobar marketinški potez. Jeste. Privlačiš publiku iz tog regiona da dođe da vidi svog miljenika, znaš, jel onaj ko je, to se vidi, pogotovo na primjer kod malo starije generacije, koja dođe i kaže, e, znaš, on je iz Kragujevca, znaš, sad idem da gledam zato što je on moj sugrađan, znaš, to je prisutno i to je svaka čast na tome, mada njemu to novinari zameraju, ali ja bih rekao da je to poprilično dobar marketinški potez, ali eto, plasirali su se. Sad razmišljam kako bi se to odrazilo na našu reprezentaciju. Znaš, kao kreneš Novi Sad, ok, kao tu je Dušan Tadić, Beograd, ok, imaš, i onda dođeš dole Niš, aha, Pixi. Pa da, tako je. Pa eto, vidiš. Znaš, kao, ajde, Pixi igraj. Da, Pixi izađe. Ne, Andrej Živković iz Niša. Pa dobro, pa ok. Da, ali ok, imamo i mi, ono, kao... Pa moglo bi. Konji za trku. Jokićeve konji za trku. Da, da. Ovaj, to je što se tiče Hrvatske, rekli smo Bosna u suštini, e da, i dolazimo do, pa može se reći, još jednog istorijskog rezultata, a to je za reprezentaciju Makedonije, nećemo reći Severne Makedonije, Makedonije, za našu braću, eto, igraće baraž za svjetsko prvenstvo, nakon što su nastupili na evropskom prvenstvu, još jedan zaista odličan rezultat, baraž za svjetsko prvenstvo, oni su kod kuće pobedili Islanca 3-1 uz dva golma Elmasa i jedan pogodak Alioskog, završili su kvalifikacije sa bodom više od Rumuna, koji su pobedili Lihtenštajn, ali eto, ovaj, Makedonci su uspeli da slave na domaćem terenu i samim tim su izbili na drugo mesto. Nemačka je ubedljivo tu prva u toj grupi sa 27 bodova, čak 9 više od Makedonije, tako da tu nije mogla biti ugrožena i bilo bi zaista i previše da su bili ugroženi, ali dobro, svaka čast Makedoncima. I sad vidjet ćemo koga će tu oni čekati, ko su i mogući protivnici. E sad, možemo kratko... Iskako, ja bih možda čak isprokomentarisao ovu grupu u kojima su bili Albanci. Čekaj da nađem. To je grupa I kaže... Englezi, Poljaci, Albanci, Mađari... Da, to se igra danas još po jednu utakmicu, da. Andori, pa, San Marino, nekako... Engleska zašto... igra protiv San Marino, znači to ti Englezi idu dalje, tu nema priče. I Poljska je to. Jer me iznenadilo Albanci koji su ispred Mađara. Pa dobro. A znamo da su Mađari igrali poprilično dobar fudbal na evropskom prvenstvu. Pa da, ali imao si i Albance na evropskom prvenstvu pre toga. Znači imaš neki kontinuitet rezultata, jel? Ovaj. E sad što se tiče ovaj Mađara, oni su opet, vidi, 4 pobjede, 2 nerešena, 3 poraza u grupi sa Poljskom, Albanijom i Engleskom, je to sasvim korektan rezultat. Mislim, opet, ovo je svetsko prvenstvo, znači mnogo manje reprezentacija iz Evrope učestvuje i jednostavno mora se probrati krem de la krem. Slažem se, ali sad, znaš, kao gledamo otprilike kako se kotiraju iz godine u godinu, onda vidiš u kom, da, svakako. U kom momentu se pravi, da li kontinuitet, da li opada, da li raste rating reprezentacije. Tako je, mislim, možemo protrčati kratko grupe, znači u grupi A Srbija na prvom mestu, Portugal ide u play-off, u grupi B je također sve jasno, Španija je ekipa koja se direktno plasirala, iako je tu ovaj Švedska na drugom mestu bila sa 4 boda manje, ali eto, ipak nisu uspeli da ovaj ugroze Špance, Grčka je ostala na trećem bez ičega. Što se tiče grupe C, tu se još ništa ne zna. U suštini Italija i Švajcarska će proći na svjetsko prvenstvo, samo je pitanje ko će ići direktno, ko će ići u baraž. Imaju i jedni drugi po 15
po 15 bodova, a reći ću ti Italija igra večeras protiv protiv Severne Irske u gostima, a ovi igraju sa Bugarima. Oj, ja, Bugarčiki, ali će biti svega. Pa, u suštini, to će verovatno... Italija ima bolju gol razliku za dva gola više, tako da vidjet ćemo. Mislim, može biti zanimljivo, ali ne vjerujem da će kiksnuti protiv Severne Irske. To mi poprilično onako nadrealno deluje. Grupa D, Francuska je tu bila ubedljivo prva sa 15 bodova, oni su se direktno plasirali, Finci su drugi sa 11, Ukrajina ima 9, a Bosna i Hercegovina smo rekli već 7 bodova, zaista onako poprilično tužno. Možemo ići dalje, grupa E, Belgija isto direktno se plasirala, Wales je na drugom mestu sa 14 bodova, Češka je treća sa 11. U suštini to smo negdje očekivali da Belgija kao jedna od ozbiljnijih reprezentacija to uradi. E, sad dolazimo do najvećeg iznenađenja ovih kvalifikacija, bar za mene, a to je Danska, koja je fantastične igre sa Evropskog prvenstva nastavila, to upravo što si ti rekao, 9 pobjeda iz 9 utakmica, 30 datih i samo jedan primljen gol. Prošetali se kroz kvalifikacije. Koja reprezentacija je to isto uradila, isto primila samo jedan gol, duše nije imala 9 pobjeda, ali samo jedan gol je primila, prestacija Srbije i Crne Gore, pa šta su dobili u Nemačkoj, tako da Danci pripazite se. Što se tiče ekipa koja iz ove grupe ide u baraž, to je ekipa Škotske, eto Škotska nakon evropskog prvenstva ide i na svetsko, zaista. Možda li na svetsko, ali eto. Pa ide... dobro, ide u baraž, ide u baraž, ima šanse. E sad, treći je tu Izrael sa 13 i Austrija takođe sa 13, tu onako poprilično je to razočaranje, bar za mene što se tiče austrijske reprezentacije. U grupu gde je Holandija, Turska i Norveška smo prokomentarisali. Grupa H, Hrvatska i Hrvatska je direktno sa bodom više jelo od Rusije, Rusija ide u baraž, Slovačka je tu izvisila na trećem mestu kao i Slovenija, grupa I, rekli smo Engleska, Poljska i grupa J, Nemačka i Severna Makedonija, a mi bi mogli sad malo i predahnuti, a šta vi kažete narode, može, idemo na jednu pjesmicu. E tako, malo smo predahnuli, mada je bilo poprilično kratko. Slušali smo grupu Film bez Jure Stublića, u tom situaciji se oni nazivaju Le Cinema. E sad, malo smo prokomentarisali, jel, ovaj neki presek stanja napravili, šta je to, šta je bilo, šta nije bilo, šta će biti, kako je ko prošao i kako se ko proveo. A sad možemo malo pričati o tome šta očekuje naše momke u Kataru. Znači, kao što smo rekli, Srbija je jedna od 8 reprezentacija koje su uspele da kroz kvalifikacije obezbede direktan plasan na prvenstvo u Kataru. Znači, uz domaćina bit će 32 učesnika, to svi znamo. Što se tiče ostalih reprezentacija, znači Brazilije, reprezentacija iz Južne Amerike koja je obezbedio direktan plasman. E sad, oni su, znači Brazil, Nemačka, Danska, Belgija, Francuska, Španija, Hrvatska, Srbija i Katar su za sada jedini sigurni na žrebu koji će se 1. aprila naredne godine održati u Dohi. Sastav šešira će, za žreb će se određivati prema FIFA rang listi i najvjerojatnije će se gledati lista iz marta sljedeće godine. Na današnji dan, prema trenutnom stanju stvari, Srbija je 25. na toj listi i prema grubim prognozama će se naći u trećem šeširu ako se nešto drastično ne promeni do marta mjeseca. E sad, u narednim danima svakako ćemo, i danas imamo i sutra još neke utakmice koje će pokazati zvanično, jel, koje još mi ovo smo pročitali, u suštini neka naša pretpostavka je ono što je verovatno će se desiti, ne vrima će tu biti nekih velikih iznenađenja. Vidjet ćemo onda i kompletna sastav, znači rekli smo Englezi su gotovo sigurni protiv San Marina, Argentina mora pobiti Brazil, na primjer, što će biti jako zanimljivo u Južnoj Americi. Ali vidi, ako ne pobedi Brazil, dobit će ono neku Boliviju ili već nešto, Honduras. Holandija, njoj je dovoljan bod naprijed protiv Norveške i tako Italija, Švajcarska, i tako da je to sve što smo spomenuli. Znači tu ima još to šta. E sad, otprilike neki spisak evropskih reprezentacija koje će direktno ići u Katar
koja će u Katar će izgledati ovako, znači Nemačka, Danska, Španija, Belgija, Francuska, Srbija, Hrvatska, Engleska, Holandija i Italija, Portugal, Poljska, Makedonija, Švedska, Škotska, Češka, Austrija, Vels, Rusija, to su sad baraži, Švajcarska, Turska, Finska. E sad, nama bi bilo najbolje kad bi izbjegli opet tu neku Portugaliju, da se tamo ne sretnemo s njima i tako neke žešće reprezentacije. E sad, na primjer, u Južnoj Americi borbu za preostala dva direktna mesta vode Ekvador, Čile, Kolumbija i Urugvaj. Naš. Ekvador je najbliži, a Peru je svakako najdalje od mundijala. Urugvaj ima definitivno najlakši posao do kraja, Čile ima definitivno najteži. Znači, dva idu direktno, treći ide u baraž. Po nekoj računici i kako to deluje, pretpostavljamo da će to ići, da će biti Ekvador i Urugvaj. Ovaj, a da će... Čekaj, zar ne idu četiri i pet ide u... A da, ali imaš Argentinu i Brazil koja su da. To sigurno. Znači, to je to. Ovaj, i onda, znači, petoplasirani će biti ili Kolumbija ili Čile. Mislim, prvatno Kolumbija koja je ono malo zbiljnjera. Ali dobro, tu su po kvalitetu. Tako da to je jako, jako nezgodno. Azija, ovako iz Azije, Iran i Južna Koreja su gotovo jednom nogom na mundijalu. Za preostala dva mesta, Saudijska Arabija, Japan i Australija. Znači, Japan i Australija definitivno dva favorita. E, ja bi svakako, mislim, od ove dve reprezentacije, obe su mi drage, ali ajde recimo da bih volio da vidim Takumu Asana na svjetskom prvenstvu. E sad, tu je i još jedno mesto za baraž. E sad, u Africi se ne zna ništa, jer finalne kvalifikacije tek počinju, dok su u kvalifikaciju u Severnoj Americi stigle na pola puta i očekivano su Amerika i Meksiko u prednosti. E sad, za tu treću direktnu vizu mogla bi Kanada ili Panama, vidjet ćemo ko će se izboriti. E, ovako, znači, prvi šešir za mundijalski žreb bi u ovom trenutku izgledao ovako. Katar, Belgija, Brazil, Francuska, Italija, Engleska, Argentina i Španija. Dragi moji, koga biste vi? Katar. Katar bi ubedio to, ali vidi dva puta nas pogleda Katar, mislim da je teško. Tanja. Pa nekako najslabije deluje ta država. Pa dobro, da. A šta ćemo ako dobijemo Brazil, Francusku, pa, Italiju? Dobit ćemo batine. Da. A dobro. Drugi šešir, Portugal, Meksiko, Danska, Holandija, Nemačka, Švajcarska, Urugvaj ili Kolumbija. To je sad delo, u zavisnosti ko prođe. Kako sad razmišljam, nama je možda bolje da se padne neka europska selekcija. Bolje, definitivno, da. Nego ove južnoameričke. Pa znaš da se s njima nismo baš provodili, ni sa tim afričkim, ono, od Gane smo gubili i tako nešto, da, prilično. Mada nas je Australija dokusurila, ali dobro. Australija, da. Pa i pa i Holandija. To je svetsko prvenstvo, znaš kako. No, nema, ideš... da, tu sad nema traži lakog protivnika, mislim, mora se izaći pobediti. E, sad ovako, sastav ako trećeg... Ako kaniš pobediti, ne smiješ izgubiti. Tako je. E, sa sastav trećeg šešira, znači Urugvaj, Kolumbija, Hrvatska, Srbija, Iran, jedna od evropskih selekcija iz baraža, Švedska, Vels, Poljska i tako dalje, i jedna ili dve afričke selekcije, ako se plasiraju Senegal, Maroko, Alžir i na kraju Južna Koreja. Znači, to je naš šešir. Ne znam, da. Popa vidi, mislim, definitivno je čast da budemo tamo, a sad, ono, ne trebaš ni da prođemo kod te 2006. ono, da nas nalupavaju, a lajte kao, ono. Ali to je fudbal, da nekdo svi igraju. A, da. Vide, mislim, ono, definitivno će biti, bit će zanimljivo, ajde, nadamo se da će biti praznih fudbala, a ono, naš kako uvek, nekako uvek priželjkujemo prvenstvo bez naše reprezentacije, bar mi, jel, koji ga pratimo fanatično, da bi uživali opuštenije u tom fudbalu, onda bi se manje nervirali. 98. si imao Holandiju, da. 2006. si imao Argentinu, pa si 2010. imao Ganu i Australiju, pa sad si imao Švajcarsku. Možda je vreme da prođemo grupu. Po, vidi, bilo bi zaista fino. Ali dobro, vidjet ćemo. Vidi, ima do toga još jako, jako, jako puno. Dobro. Pa skoro godinu dana, tako? Pa da, mislim, pogotovo što se igra u zimskom periodu, onako, vidjet ćemo kako će to izgledati. Mislim, ok, tamo će biti leto, ali igra se u pauzi sezona. Da li će biti Jokićen grad?
Recimo, toga Novi Sad je već okićen. Pa da. Ne znam. Znali smo da Beograd okite u oktobru zbog, da bi privukli turiste, znaš, Bugare, pa sad razmišljam kao, znaš, da će Katar da okiti grad da bi privukli turiste i dodatno navijače na mondijal. Vidiš, o tom marketinškom triku nisu razmišljali, ali jeste neko drugi, ali dobro. Nećemo sad o tome. Svakako, nama preostaje to da ispratimo našu reprezentaciju i nekim drugim takmičenjima, između ostalog i Liga nacije i kvalifikacije da. Za evropsko prvenstvo, pa polako, stepenik po stepenik do mondijala. Pa dobro, e sad, kad smo kod toga i kod te priče, izašla je naravno odmah izađe statistika, a to je da je Dragan Stojković Pixi jedan od najdominantnijih selektora u istoriji. Kaže ovako, od raspada SFRJ i sankcija, naša reprezentacija pod imenima SRJ, SSCG i sad samo S, RS ili SRNJ, je odigrala 13 kvalifikacionih ciklusa. Za to vreme promenilo se 20 selektora i jedna selektorska komisija. Sećaš se tog ovaj vanserijskog poduhvata. E, ovako, samo jedan nas je vodio u dva kvalifikaciona ciklusa. A to je Ilija Petković. Dvojica su bili... Pokojni Ilija Petković. Da, ovaj, zaista legendarni. Dvojica su bili privremena rešenja bez takmičarskih utakmica. Ljubinko Drulović, zvani Repstacija, i Ilija Stolica, koji je vodio na onoj legendarnoj turneji, sećaš se, sa početka naše karijere u podcastu, gde se žalio na visoku travu i da, katastrofa. Igrali smo protiv Jamajke, ono 0-0, niko nije ni šutno okrugo, jeziva jedna predstava. E sad, znači, Dragan Stojković je definitivno najuspešniji, Radomir Antić je odmah tu po nekoj lepoti iza njega. Što se tiče procenata, 66% pobeda ima Pixi u 12 utakmica, iza njega Radomir Antić sa 60,71, Slobodan Santrč sa 60,46, to su, jel, te kvalifikacije za svetsko prvenstvo. Preko 50% ima još Slavoljub Muslim, 53,33, a svi ostali su ispod 50%, a najgori su Dik Advokat, Miroslav Đukić i Milovan Bata Đorić, koji nisu ostvarili ni jednu pobedu. Računaju se i takmičarske i prijateljske utakmice. Kako pogledaš reprezentaciju i selektore koji su vodili na nekim bitnim kvalifikacijama, takmičenjima, kako god, eto, svi se sećamo Radomir Antić i po njemu reprezentacija stvarno dominantno otišla na svetsko prvenstvo. Tamo smo doživjeli to što smo doživjeli, ali opet to je bio tada veliki uspeh, obzirom da znamo kako smo imali ekipu. Imaš Krstajića, koji je bio 2018. instant rešenje odjednom na klupi. Da. A... Sad ne bi čuo, smenimo Pixija, dovedemo opet Krstajića. Pa, e, pa tamo je osnovi bez posla. pa da, ono, ili Lolatoviću damo posao, znaš, ovo kao, nije isključeno uopšte. E sad, ono što se obično zamera našoj reprezentaciji, to je da protiv, sad po znacima navoda, protiv reprezentacija iz top klase, elitne klase, slabo odigra. Znači, po znacima navoda, top klase. E sad, Pixi je i to uradio. Znači, pobedili smo elitnu reprezentaciju, to je reprezentacija Portugala. E sad, Santrač je pobedio Češku, koja je u tom momentu bila vice šampion Evrope, ali ipak to nije ta klasa. E sad, Muslin je dva puta remizirao sa Velsom, znači ništa. Boškov je dva puta remizirao sa Hrvatima, okej, bili su dramatični mečevi. Petković je jednom remizirao sa Italijanima, dva puta sa Špancima. Antić je remizirao protiv Francuske, jedno izgubio. Znači, Clemente je dva puta igrao nešto protiv Portugala, Krstajić je dan put. Znači, Pixi je čak i u tom poljetu uspeo da promeni nešto u našem mentalitetu i da ipak pobedimo nekog ko je zaista za klasu iznad nas. Slažem se, znaš kao, slušao sam izjavu nekog od nekih sportskih radnika koji rekao kao, ova generacija ima pobednički mentalitet. Kad pogledaš da u toj reprezentaciji imaš prvake Evrope i sveta u mlađim kategorijama, kad imaš ljude koji igraju neku značajnu ulogu u nekim fudbalskim ligama, ti imaš okosnicu s kojom možeš da radiš. E sad, kod nas je bio taj problem koji se vuko već dugi niz godina
i ocrtavao se na samopouzdanje. Imali smo to sa Ljubišom Tumbakovićem, gde se videlo da neke stvari jednostavno nisu na terenu takve kakve bi trebalo da budu. Imali smo situaciju eto, i sa Krstajićem na svetskom prvenstvu. Znaš, kao, vidi se taj neki naboj. Ono što sam ja čuo, a vezano je za našu reprezentaciju, je da je Stojković reprezentaciju doveo u tu situaciju da su svi homogeni, da svako svakog podržava i da pravi tim. Znači, on je svoje znanje predodredio timu i ja mislim da u tome može da napravi neki ozbiljni uspeh. Sama činjenica da smo se plasirali na mundijal jeste veliki uspeh, ali ne bi bilo loše da počnemo da razmišljamo sistemski o tome da eventualno zadržimo Stojkovića jedan duži period, pa da počnemo da pravimo neku priču vezanu za taj kontinuitet. Ja kažem opet, bitan je kontinuitet, jer nas nije bilo 20 godina na evropskom prvenstvu. Na mundijalima smo... Put bili kad je Pixi bio igrač. Jeste, upravo to. Na mundijalima nas ima, pojavimo se, ali stvarno dobro, bi bilo vidi, dobro sad, da krenemo to... da ređimo dobre rezultate. Ja, stvarno, imamo igrače koji zavređuju pažnju. Imaš tog Sergeja Milinkovića Savića, imaš Vlahovića, imaš generaciju igrača koji dolaze, koji su poprilično talentovani. I stvarno, možda je vreme da ova reprezentacija napravi neki uspeh, zato ja verujem da eto, možda na mundijalu oni mogu da prođu tu grupnu fazu. Pa dobro, ajde, mislim, dosta tu sad zavisi i od te neke trenutne forme i kakvi oni budu, ko bude povređen, ko ne bude povređen. Sećamo se da, mislim da je Nemanja Vidić da se nije povredio te 2006. ko zna šta bi bilo, pa sad isto 2010. šta bi bilo, da ne bi bilo da je Krasić ono nije promašio i tako. Mislim, sad to sve naš, mora tu dosta da nismo igrali rukom 160 puta u ono, naši kad god odnosno svetsko prvenstvo od jedan put pomisla su odbojkaši, ono, pa dižu ruke, ono, da smečuju lopte. Ma digni tako, ruku, digni da. Oba dve. Strašno. Tako da, u suštini, da, ajde da damo Pixiju neko poverenje na neke duže staze, pa da vidimo kako će to izgledati. E sad, ajde, dolazimo i do konačno do tog momenta, do te Lisabonske večeri. Sad, ajde da prekomentarišemo i samu utakmicu. Svo troje smo gledali utakmicu. Da. Jesmo, slobodno, jesmo. Ajde sad, dama ima reč. Kako si ti videla tu utakmicu? Kako si doživjela, kako si ispratila? Ja sam prvo, kad sam počela da gledam, propustila sam prva 4 minuta, pošto nisam gledala preko televizije, jer nije bilo prenosa, odnosno nemam taj kanal preko kojeg su očigledno dali, pa sam gledala preko laptopa i dok sam ja pronašla sajt i sve to, propustila sam prva 4 minuta i kada sam ušla u prenos, već smo primili gol. I već sam mislila, primili smo gol, znači ko zna koliko ćemo još da ih primimo. Ali onda posle kad sam odgledala i ostatak utakmice, ipak nekako, ja sam inače osoba koja, da kažem, dosta, ne da ponižavam, ali nešto i nemam neko lepo mišljenje o našoj reprezentaciji. Mislim da smo generalno dosta loši i da to može mnogo bolje i očekivala sam iskreno da ćemo baš... Može bolje, može i gore. Može i gore, da. Da ćemo proći mnogo gore, ali nekako dobro su se držali i nekako... Dali smo čak, bilo je ukupno 2-1, mi smo dali još 2 gola koja nisu priznata, znači dali smo ukupno 4 gola, što uopšte nije loše, dok je Portugal dao taj jedan na početku u drugom minutu i to je opet bilo slučajno, jer eto, desilo se. Kad sam posle vidjela zapravo kako je taj gol izgledao, stvarno je bilo smiješno i bože sačuvaj. Sad verovatno je to zato što eto, tek je počela utakmica i verovatno i pritisak na same igrače i sve to, tako da sasvim opravdano i u redu. Ali sama statistika kaže da je Srbija bila bolja od Portugala i po posjedu lopte i po udarcima na gol i sve to, tako da generalno ja mislim da smo dosta dobro odigrali, da moglo je naravno da ja sam očekivala gore, a sad mislim pobjeda je pobjeda. Dobro, razuverili su te. Da. Šta. Da, ajde, da, počelo je tim hladnim tušem, ono malo, pa nespretno, Gudelj i Rajković su tu se spetljali. Sad, da li je bio faul? Ah, vidi, totalno je nebitno sad. Mislim, sad više nikom ne jeste nebitno, kao ajde da analiziramo događaj na terenu. Ne znam, u suštini, znaš, ti golovi u ranoj fazi meča, preto mislim to prvi minut, drugi minut, tako dalje, su poprilično nezgodni, jer ono, pitanje je i koncentracije i sudija na samom početku meča i tako dalje, tako dalje, znaš, ono, to je sad sve diskutabilno. Ali imao si onog Zemaru iz Andore, svi da ono u 30. sekundi što je zavalio lakat ovom Poljaku što je dobio odmah crveni karton. Znači bukvalno su krenuli sa centra,
centaršut, lik skočio, odvalio ga, mislim da je Glik dobio lakat, znači čovjek se ono ubio ga je, Juko vodi direktno crnici karton u 30. sekundu meča, čovjek gleda, on stoji gleda kao šta gledaš, izađi napolje, znaš ono, tako da ti neki ono momenti na samo otvaranju meča znaju da budu i u jednu i drugu stranu, ali ajno dobro, brzo smo se mi, što kaže Tanja, otreznili i počeli da igramo neku svoju igru, ovaj, i došli do tog izjednačenja poprilično srećni, moramo priznati. Dobar udarac Tadića, iščupo je, nije iščega udarac, jak šut, ali nespretna reakcija Ruje Patricija, koji je jedan ozbiljan golman s ozbiljnim kvalitetom, ali okej, okay, i takvima se desi ovakav kiks, pa dobro, neka nas malo Fortuna i pogledala, ovaj, 1-1, bilo je tu dobrih nekih kontri, Kostić ima onu jednu gde je onako pucao u bliži ugao, čak je on to tražio, jako puno smo pričali sa sudijama, jako puno, što naši, a i oni su isto, ali Orsato je dozvolio to, jednostavno naš, i Portugalci su prvi počeli da pričaju sa sudijom, onda su i naši videli, naš kad pušta njima, daj da i mi budemo onda galandžije, tako da je po meni to malo, ja to ne volim, tu priču sa sudijama, ali u suštini poluvreme 1-1, bilo je tu još nekih šansi na jednoj i drugoj strani i onda kreće drugo poluvreme, momci su se onako konsolidovali, dobro je to izgledalo, ali moram priznati da ja lično, iako sam bio optimista veći nego ti, tebi ću naravno stiti reč za kraj, ti ćeš da se pospeš pepelom, ovaj, da ono možemo mi to, ali znaš ono kao počne drugo povreme, ono odmiče, ono kao, najavše, to je 1-1 i to je kraj. Ovaj, međutim, Saša Lukić, fantastičan meč, znači čovjek koji je, mislim i najmanje spominjan, čovjek je imao asistenciju, zatvorio je brdo puta, znači na sredini terena oduzo brdo lopti, Živković je dobar bio, s dobrim centaršutevima, znači onako Bleki Milenković, Strahinja Pavlović, ma svi su, Tadić, svi su, Sergij Milinković Savić, svi su zaista odigrali onako vrhunski, onako kako se od njih očekuje. I onda ta neka šansa u poprilično srećna opet situacija u kom 90. i kom drugom minutu, ovaj, gde se tako nešto lopta odbija, dolazi do Mitrovića koji je tu se našao u tom momentu, vrsan, rasan strelac, ovaj, je to lako pretvorio u pogodak, a zaista na radost prvog Gojka Andrijaševića, kojeg ja ne pamtim da je onako eksplodirao sa emocijama, pa onda zaista i cijele nacije, što da kažemo, iskoristili smo i mislim da, znaš ono, Duško Jošević je davno rekao, sport je još uvijek jedino mesto na planeti gde pravda može da pobedi. Mislim da smo mi sada malo bili zadovoljeni pravdom za ono što smo izgubili protiv Škotske. Mislim da je to sad u ovoj situaciji nam se malo vratilo. Znači kako, ne bi ja uporedio to sa Škotskom. Mi smo protiv Škotske izgubili zato što smo imali taktiku koja je bila... Mislio sam na Mitrovića penal. Na Mitrovića penal. Jednostavno to je penali su lutrija. Da. Ali mislim da nam se možda vratilo za neke mnogo bitnije utakmice koje nismo dobili. Pre toga. Pa dobro, ajde, moguće, okej, okay, ali ajde, znaš kao, sad se vratilo. Sad se vratilo i vratilo se u najbitnijem momentu. Znaš ono kao, prvo Mitrović je najbolji strelac reprezentacije u istoriji. To smo mu čestitali i drago nam je zbog toga, zaista je dečko na mestu. Oborio je rekord golova u čempionšipu za jednu sezonu postignuto. I sve je to u redu. Ali znaš da si uspio u karijeri kad izazoveš onakvu reakciju nacije i Gojka Andrijašića, gde zapravo sećamo se koliko su dečka napadali i pljuvali nakon onog penala. Znači, razapinjali su ga. I sada mu ljube stope i sada... To je samo pokazatelj kakav je mentalitet našeg naroda. Znaš, kao naš narod voli pobednike i naš narod voli da bude okružen pobednicima. A jednostavno u životu je nekad potrebno da budete na dnu da biste postali nešto na vrhu. Tako da mislim da je to vezano za Aleksandra Mitrovića, svakako najbolji napadač, možda ne najbolji, ali najefikasniji, kog je to Srbija imala. Mislim da je dobro što je to, što nas je odveo na mundijal i na njegovom ličnom planu, jer vidimo da polako je ne bih sad rekao na zalasku karijere, ali mislim da je već onako pri kraju neke barem reprezentativne karijere. Mislim da Vlahović i Jović se poprilično dobro nameću. Pogotovo Vlahović, da. Pa vidi, na primjer, onaj ko stvarno jeste pri nekom kraju reprezentativne karijere, makar tog zenita fudbala, je Tadić.
Definitivno, Tadić je već ono u nekim godinama. Mislim da će se njegov nedostatak na terenu tek osetiti. Tako je, to će biti jako. Kao kad smo pričali za Pixija, kao Pixija odličan na terenu, veže i napad i odbranu, zna da povuče loptu, zna da reši utakmicu, isto kao i Tadić. Mi smo dugo godina tražili nekog ko može zameniti Pixija. Tako je, i imali smo ozbiljan problem sa tim, mislim, jer to ti ono naš kao, mnogi navijači Crvene zvezde koliko god se kunu u Nikolu Žigića, toliko ga i kude, jer je Nikola Žigić svojom visinom i svojim načinom na koje Zvezda igrala dok je on bio tamo, zapravo upropastio Crvenu zvezdu na neki period, jer je navikli su gađaj lopte na Žigića, on će ili glavom spustiti, asistirati ili će postići pogodak. Posle se Zvezda dugo nije oporavila nakon njegovog odlaska, jednostavno nije mogla da se ukombinuje. A i nije bilo napadača koji su tad mogli da ne znam, Lekić je tako? Pa da, Lekić je bio ono, znači njega su Žigić Ali Ekspresa. Da, kao, projektovali su kao odličan je napadač, otišao u Španiju, Premier Liga, posle toga se malo izgubio, ali dobro. Svakako, velike utakmice rađaju velike igrače. Da, mislim... To je sad i sa Aleksandrom Mitrovićem. I drago mi je što se to baš njemu zalomilo da dve srbije. Apsolutno, apsolutno. Ako bi je zbog nekog dragog, to je onda zbog Mitra i zbog Pixija svakako. Od naravno zbog ostalih momaka. Pazi, igrali smo pressing od prvog do posljednjeg minuta. Znači, zaista, izvršili smo totalno. Čak je i Uroš Spajić, koji je zločin, koji traje u domaćem futbalu, je uspeo da izvrši pressing. Znači, Pixiju svaka čast, čovjek je preporodio ono, za nekoliko mjeseci zaista je preporodio reprezentaciju, odveo ih na svjetsko prvenstvo. I sećate se onda kad je Đoković uzeo prvi Wimbledon, pa je Višković rekao, Wimbledon, znaš ti šta je to, to je sad ovaj moment, to je sad, idemo na svjetsko prvenstvo, znaš, nije to, vidi niko živi nije očekivo, ali okej, pogotovo nakon te priče sa Krstajićem i svim tim što je bilo, i pa i Tumbakovićem i tako dalje. Pa i savez koke za... O, to je priča, mislim, to je već ono, i regularnost lige i vamo tamo, znači, sve to. Tako da ništa, tražite preko Bookinga jeftin smeštaj u Katar, da vam kažem. I nadajte se jeftinim kartama. Pa, vidjet ćemo. Da. Eto, prošle godine su bile, koliko, ne prošle, 2018. su bile 90 evra da. Najeftinije. Pa dobro, sad vidjet ćemo. Mislim, sad to, znaš kako to ide, doći do te karte za svjetsko prvenstvo, mislim, koji mi smo imali tu ludu sreću da dobijemo tu jednu kartu za evropsko kad si ti išao. Znaš ti koja je to luda sreća doći do toga, znači to ide bukvalno lutrija, ono, a nameštenije je od lutrije. Pa jeste nameštenije, ali znaš kao, kad ti reprezentacija igra, imaš povlašten status kao državljanin te zemlje. Tako, naravno. Tako da štedite ljudi pare, ko hoću Katar. Pa dobro. A dobro, vidi, sad ide crni petak, razumeš, sad tu bit će trošenja, shopping, ovo ono. Ide crni petak, pa onda idu pripreme za novu godinu i slave. Slave. A će dobro se krkati sad u periodu. To zamislimo na tebe. Dobro, u suštini smo absolvirali priču o reprezentaciji, ili imamo još nešto da kažemo? Ne, mislim da je to. Imamo još samo... da samo nagradni fond. Da, to. To da zaboravimo... Koliko nema šanse. Koliko su dobili? 12 miliona. Bokra. Meleona bat. To je sad nagradni fond imaju kredit, od Saveza. Sad imaju kredit zapravo da, od ove FIFA. Da, FIFA. Da. Sad imaju kredit da možda pozajme vladi Srbije koji je milion pa ovdje im vrate. Da, to bi bio velika ova ironija života u ovoj državi. Dobro. Ajde da možemo i eto sad krici odjeci Slavlja, a to je da je fudbalski klub Radnik Draganu Stojkoviću u čast kao vid podrške Orlovima oslikao veliki mural na svom stadionu. Ovih dana su murali izuzetno popularni u našoj državi, neki se gađaju jajima i farbom, neki se brane životima, a evo jedan koji će se svakako poštovati, znači na stadionu Radnika, na popularnoj bombonjeri u Surdulici, imate Diego Maradonu i imate pored njega Dragana Stojkovića Pixija. Tako da, eto, oni su uz poruku, to je osvanulo inače pre same odlučujuće utakmice, i rekli su, nadamo se da će naš južnjak, selektor Dragana Stojković Pixi, posle Katara, držati isti ovakav pehar u rukama. Živela Srbija, idemo u Katar. To je zaista lepo. Sad gledam ovaj mural koji je stvarno
ogroman. Jeste, da, preko celove neke zgrade. Pa me interesuje, jel ti ovo liči na Pixija? Ne. Meni liči na, na Boška Đurovskog. A ozbiljan sam. Da, jeste, jeste, u pravu si. Kad bi se Boško Đurovski ofarbo, isto bi ovako izgledao. Ne, da, joj, Bože. Da, ovaj, sad ovo me podsjetilo za nešto. Danas je 15. novembar, danas je svetski dan borbe protiv dijabetesa. Na današnji dan pre ravno 100 godina je otkriven insulin, hormon bez kog zaista ne bi bilo života ovaj u našem organizmu. Eto, kao naša akcija i dalje traje do kraja novembra, ovim si me fantastično podsjetio, pošto ovo ko je radio definitivno ima problema sa vidom, ovaj, ono, tako da definitivno nek nam se javi, a i svi vi naravno ko želi da se proveri, ko sumnja ili ko ovaj već zna da ima nažalost neki problem, preventiva je najbolji lek. Javite nam se u inbox preko Facebooka, Instagrama i Twittera, da eto zajedno s našim drugarima iz specijalne oftalmološke bolnice Elixir sredimo neki pregled preko sportskog pozdrava, da eto sprečimo dok ne bude kasno, da eto se vam se vid potpuno ne zamuti, i onda te morate slušati radio prenos u Katar. Vraćamo se u program nakon male pauze. Konsolidovali smo redove. Jasno. Savjetovali Tanji da se češće uključuje. Slobodno, Tanja, nemoj se bojati. Mada vidi, ja bih se uplašio na to mesto, ali nemaš čega. Ovaj, ali dobro, nećemo zameriti s obzirom da je ovo prvo ovaj, javljanje. Debitanski nastup. Debitanski, definitivno. Kad ja budem krenula da pričam, pa nećete vi onda od mene. Da, da, toga se i ja bojim. Čekaj. toga se i ja plašim. Ovaj, dobro, ovako, svi smo čuli, zapravo da, čuli smo, ali ajde, prokomentarisat ćemo, Crvena zvezda je kažnjena sa jednom utakmicom bez prisustva publike i 45.000 eura. E sad, da li je to blaga kazna ili ne, ili je trebalo žešće, sad mišljenja su podeljena, s obzirom da je čovjek ozbiljno nastradao. Ajde, okej. Okay. Kazna je takva kakva jeste. Ne, svi smo očekivali novčanu kaznu, ali... Pa dobro, ja sam iskreno očekivao zatvaranje stadiona, mislim, s obzirom, pogodili ste neku u glavu, mislim, neko je debelo nadrljao ovaj, zbog vas. No dobro, e sad, krici i odjeci te kazne. Znači, Crvena zvezda neće moći da dočeka Ludogorec uz prisustvo publike, znači u tom petom kolu grupne faze Lige Evrope. E sad, protiv Kairata je bilo dozvoljeno deci pristupa, e sad ovog puta to neće biti, znači totalno je zatvaranje, nema čak ni dece. E sad, s obzirom da su navijači u velikom broju obezbedili pakete karata za mečeve Crvene zvezde pre samog početka grupne faze, Zvezda je odlučila se revanšira svim navijačima koji su kupili karte, tako što će zvezdaši dobiti karte za jednu ili više evropskih utakmica njihovog kluba na Rajku Mitiću. Znači, šta to znači? Da će dobiti verovatno za onaj tamo, jel, kad se prođe grupa, pošto će se proći, ovaj, da će dobiti ovaj, sad da li će to biti ista vrednost karata ili veća, ili već sad to će oni vratno nekog ukompenzovati, ali znači, eto, svi da ne plaču koji su ovaj, kupili karte, osim što su pomogli svom klubu, eto, imaće Zvezda, će im se revanširati. Opravljam potez uprave Crvene zvezde. Pa nema šta, mislim, to je jednostavno neko rešenje moralo da se nađe. Tako je. Ali eto, ostaje žal velika za podršku sa tribina. Tako je, e sad... Pogotovo kada znamo da Zvezdi nedostaje malo da obezbedi narednu fazu, odnosno evropsko proleće. Pa da, u suštini dosta, što se tiče reakcije navijača Zvezde, u suštini najviše njih traži da se otkriju vinovnici, znači ko je kriv, jer je sad već, on nije prvi incident, imao si vređanje Ibrahimovića, imao si sad ovo, znači ima se njih, dajte, okrivite nekog, daj nek neko snosi posljedice za ovo, jer sada zbog nekoliko pojedinaca će ispaštati pravi verni navijači plus i sama ekipa, jel, ostaće bez, u ključnom meču za prolaz dalje, ostaće bez podrške. Ali dobro, šta je tu je. E sad, bilo je incidenata i na večitom derbiju u Košarci.
E sad, vi ste ispratili taj meč, ja to nisam gledao, tako da ću vama prepustiti reč. Moram da priznam da nisam ni ja ispratio. Aha, znači Tanja... spala je knjiga na Tanju, da čujemo Tanja, kako si videla košarku? Imaš dva slobodna bacanja. Košarku. Pa... Dobro, ja prvo, dosta dugo nisam zapravo ni pratila košarku, zapravo Zvezdu sam pratila jako dugo, 2015. i 16. kad je bio onaj Dream Team. I onda kada su svi ti igrači, Mitrović, Dangubić, Dobrić, Kuzmić, kad su svi oni otišli svako na svoju stranu, to jest kad su dobili te ponude za inostranstvo, tako mi je teško bilo da se naviknem na ta nova lica i sve, i onda sam nekako i udaljila sam se od te košarke i sinoć sam sasvim slučajno uhvatila ovaj derbi i naravno da ću da ga pogledam. Nisam dugo gledala košarku, zašto da ne, propustila sam prvu četvrtinu. Gledala sam od druge četvrtine i kada sam vidjela da su se i Mitrović i Simonović i mnogi igrači vratili i Radonjić je čak bio i trener, tako mi je bilo, srce mi je poraslo bukvalno kad sam vidjela koliko je ovaj, da su se igrači jednostavno vratili, stvarno mi je bilo drago i mislim, šta mogu drugo da kažem, igra je stvarno bila, mislim, na nivou Zvezde, pokidala je malo je reći, Partizan naravno nije dorastao Zvezdi u mojim očima. I zašto se Stanislav toliko smeje? Pa zato što jednostavno imam vjerojatno neko drugačije mišljenje svog. Ne, ali... ja gledam Stefana koji ono naš sprema se da uzvrati i samo čekam paljbu da će da vrati. Ne, ja sam više puta napomenuo da ovaj derbi prvi ove godine predstavlja jako dobru stvar za srpsku košarku i podigo je hype, što se narodski sam već kaže, u očima mnogih sportskih zaljubljenika. Svi su detaljno i sa velikim žarom pratili, jesim, eto vidiš, čak si i ti uspela da se vratiš na staze, da ponovo pratiš košarku. Da. Mislim da bi je derbi možda malo razočarao, ali o tome ćemo, kako bude razgovor ovaj, odmicao, i to prevashodno mislim na izdanje sa tribina. A da, okej, okay, možemo i o tome diskutovati, ali ajde, vratimo se na utakmicu. Zvezda jeste pokazala evroligaški nivo, definitivno, i pokazala je, bar u ovom momentu, da je bolje od Partizana. Da. U Partizanu zaista što nije funkcionisalo. Po meni, spomenuo si, Luka Mitrović je zapravo odneo onako najveću prelogu. On je bio, mislim, najefikasniji u Zvezdinom timu. Ali čvrsta odbrana. Čvrsta odbrana je ono što je na šta je Partizan slomio zube ovaj put. Koliko je bilo? 20 poena u prvom poluvremenu je Partizan dao? Bilo je tu problematično. Ono, ovaj, zaista se Partizan mučio. Partizan se mučio i u meču protiv Andore. Znači, taj meč koji je prethodio derbiju, dok je Zvezda lagano dobila ASVEL. Partizan se tu namučio i tu je već onako bilo povuci potegnima, da su navijači Partizana nisu dizali paniku i frku kako to znaju da urade, nego je bilo ono kao, ma daj, kao, bolje sad, naš, kao, to će ih malo opomenuti pre derbi. Međutim, nije ih baš nešto puno opomenulo, nisu se oni nešto preterano trgli. Ovaj, da, prva četvrtina 15-8, mislim, ono, kraj, 17-13 druga, mislim, u svaku... Da, 13-8, 21. Da, ovaj, a eto, na primjer, ono što Partizan po tradiciji slabije odigra tu treću četvrtinu, ovaj put je dobio, ali to je zapravo jedina četvrtina koju su dobili. Opet u četvrtoj četvrtini je Zvezda bila ubedljivo dominantna. Rekli smo, Luka Mitrić je bio najbolji, svakako radimo Zvezde, Kalinić, je li tako, koga bi još istaknuo? Kako ti se čini ovaj, ekipa Partizana sad i Željko Bradović i sve to, kako funkcioniše? Meni, pa ja sam navikla, kao što sam rekla kad sam pratila 2015. i 16. Onda je opet mnogo su, igrači su, ekipa je bila skroz drugačija, igrači su bili drugačiji i sada, koliko se sjećam, nema skoro nikoga stare ekipe. Nema Cirbesa. Ne. Da. Ovaj... Ne, on je bio konstanta. Da. Pa dobro da. Tim Crvene zvezde. Imao si Dangubić u tom periodu u Crvene zvezde. Dobro, Dangubić u Zvezdi, a sada... Da. Pa dobro, možda i bolje da je tamo ostao, pošto Partizanu ne doprinosi. Ovaj, ne, zaista, da, ok, mislim, svedoci smo da se timovi u košarci, pogotovo naši košarci, jako menjaju, i da to što kažeš, onaj ko ne prati nekoliko godina, ono, kad upali ko kosovi ljudi, u suštini, ali vidiš, to ovo što si ti rekla je jako dobar pokazatelj,
koliko se zapravo ove sezone košarka ponovo prati. Znači, ljudi koji su malo se onako upali u neku monotoniju, malo to postalo dosadno, jer se igra 1.800.000 utakmica u toku godine, više ni oni ne znaju. Znači, prošle godine su odigrali 60 utakmica u Euroligi. Znači, vidi, niko živi više ne gleda to, jer niše nikog ne zanima, jer ono stalno igraju jedno. Mislim, nema neke draži i želje u svemu tome da se gleda, jer ono, svaki treći dan se igra. I da, sad se vratilo ponovo malo. To je ujedno deo i toga što se Crna Zvezda pojačala, vratila je, da kažemo, tu osnovu te šampionske generacije, ali je i Partizan doveo ozbiljno ime za trenera, to je Željko Obradović, koji ima, privlači pažnju. Znači, on je jedan ozbiljan trener, neozbiljan, najozbiljniji u Evropi, i on te privlači pažnju. Samim tim, imaš tu priču da se ove sezone košarka više prati. I pod većom lupom je javnosti. Pa kvalitet je definitivno na strani košarke u odnosu na, na fudbal. Da. O, definitivno. Dakle, kad vidiš da ti je igrač koji je prošle sezone bio u NBA-u došao u našu ligu, ajde, da se izrazim, ABA, pa naša liga, kako god, ovaj, imaš povratnike, reprezentativce, imaš prekaljene igrače, i stvarno to utiče na, na podizanje interesovanja, bar kad je u pitanju košarka, i stvarno mene raduje to. I raduje me taj naboj kada je u pitanju odnos između Crvene Zvezde i Partizana, ali samo dok je god sportski i dok je taj rivalitet na, na terenu zdrav rivalitet. E, dobro, tu si sad napravio odličan šlagvort, sad ajde ispričaj šta se desilo. Pa mislim, imamo, videli smo stalno da, znači, bilo i gađanja i pljuvanja i svega što ne bi trebalo da bude. To je opet taj neki tradicionalni folklor koji je prisutan i na, na fudbalskim i na košarkaškim priredbama, ali u jednom momentu stvarno treba da, da znamo i da to može da donese neke određene sankcije i jednom i drugom timu. Pritom, eto, Zvezda je bila domaćina ovog puta. Nekako mi se čini da, da su opet napravili propust u, u organizaciji, ali eto, to je neko moje mišljenje. Ja bih volio da, da čujem Tanju više, jer je ona ispratila utakmicu do kraja. Ja sam uhvatio, znači, zadnjih možda četvrtinu, dve, ali eto, ono što mogu da kažem je da utakmica je imala svoj intenzitet, Zvezda je to i dobro otvorila, bilo je nekih momenata kada je Partizan probao da se trgne, bilo je situacija gde je Partizan došao na -5, sa njih dva slobodna bacanja koja su mogle nešto da, da preokrenu, da su realizovane, eto, nije toga došlo, Zvezda je dala gas, i na kraju sasvim zasluženo privela utakmicu kraju. Šta reći, eto, Obradović je bio nezadovoljan. Mislim da je izjavio čak i da je probao sve da, da uradi, ali eto, nije uspio da trgne svoju ekipu i ekipa Dejana Radonjića je zasluženo slavila u derbiju. Pa da, apsolutno, mislim, to je prvi derbi u sezoni, derbi koji ne odlučuje ništa. Ovaj, vidjet ćemo kad se zakuva i kad to bude za trofeje, šta će i kako će biti, ali da, ajmo sad to, naravno da se pojavilo vređanje na tribinama i da je to onako, nažalost, jedan folklor koji pa nije primeren, definitivno, pa, nije tome ni vreme ni mesto, ali dobro, šta je tu je. Pokušao je Dejan Radonjić da to malo smiri strasti, da malo spusti publiku, međutim baš i nije nešto posebno uspeo u tome, ono, nastavilo se to pa, kontraefekat je uvek takav, pa, znaš, da, kao da, da probaš da smiriš, to samo još više dodaje ulje na vatru. Tako je, a sad imali smo nažalost onda tu sliku da je Željko Obradović morao da izađe sa terena tako što su ga, ono, što ga je štitila žandarmerija, što je isto poprilično porazno, moram priznati, ali Željko se poneo od, za razliku od nekih prethodnih puta kada je isto tako bio dočekan i kao trener Fenerbahča, gde su ga zaista vređali, on je tada reagovao burno i onako se poprilično svađao i vidi se da ga je to nekako bilo pogodilo na nekom drugačijem nivou. Sada se poneo drugačije, malo pametnije, jer svestan je da on treba još par puta da izađe tim istim navijačima na crtu, i nije to nešto preterano komentarisao. Ok, prokomentarisao je utakmicu, tako je kako je, idemo dalje.
ovaj, što mislim da je poprilično pametno, jer nije dobro zamerati se i sećamo se i šta je bilo kad je bio Dule Ujošević trener i na koji način je, pa i Džikić, u koji način je to funkcionisalo. I mislim, bilo i strana kada su navijači Partizana vređali i gađali igrače Crvene zvezde. Apsolutno, ne podržavam to, ali nekako, ako pogledamo da je košarka nešto što ima drugačiji odnos, bar kad je u pitanju publika, stvarno bi trebalo da se preispitamo da li to radimo kako treba. Znaš, kao, da li pratimo svoj klub kako treba? Pa naš, ono, sad to je veliko pitanje opet, koliko je tu ljudi došlo da navija, koliko je došlo da vređa. Znaš, uvijek imaš to. Mislim, to imaš koji god klub da igra tu. Sad ne, pa kažem da je okej, to znaš kao vređenje, ali ono baš... Da, konstantno, ono, celu utakmicu, da, svakako. Znači, uvijek mi to bilo interesantno, kao kako možeš da posvetiš, ne znam, 40 minuta vređanju protivničkih igrača, trenera, da, protivničkog kluba, a ne podržavanju svojih igrača. Znaš, kao, to mi onda baš nekako ide u patologiju, moram da priznam. Tako je. Slažem se, apsolutno se slažem s tobom. Što se tiče, ajde, rekli smo, ovaj, malo da prokomentarišemo igru i Crvene zvezde i Partizana. Mitrović je bio najefikasniji, njega je pratio Kalinić, znači Mitrović ima 16 poena, Kalinić 14, Dobrić ima 15. To su jedini dvocifreni što se tiče poena u Crvenoj zvezdi. U poraženoj ekipi Partizana najefikasniji bio Smajlagica 15 i Mur je ubacio 14. Niko drugi nije prebacio 6 poena, znači Zagorac 6, Panter 6, znači jako, jako dobra odbrana Crvene zvezde je upravo to i pokazala i dala rezultata da je to momci nisu uspeli da postignu ovaj poen. U suštini, šta da kažem, prvi derbi apsolutno zasluženo ide Crvenoj zvezdi, a vidjet ćemo onda dalje šta i kako će čekati naše momke. Ono što svakako treba napomenuti da je to viđeno jedno iznenađenje, da je Mega Basket izgubila od Igoke sa 79-63, što onako po meni malo i neočekivano. Ali no dobro, šta sad, duga je sezona i mislim da će to ovaj se svakako sesti sve na svoje mesto. Što se tiče tabele ABA lige, ovaj, Crvena zvezda je sada prva, mada ima isto bodova koliko i Partizan, i oni imaju, znači, po 7 pobjeda i 1 poraz, zato i Partizan više nije neporažena ekipa. Treća je Budućnost sa 6-2, isto toliko ima, isti skor ima i FNP. Što se tiče naših predstavnika, još tu je Mega Basket na 9. mestu sa 3-5 i Borac iz Čačka je 11. sa razlikom 2-6. Borac je to prošle sezone bio onako poprilično iznenađenje, ove sezone se pati. Dobro, imate još, Tanja, imaš još nešto kažeš o basketu ili ima ništa to? Nema. To. Pa absolvirali smo, da, nema tu šta posebno. Možemo kratko prokomentarisati rukomet i da završavamo ovo naše druženje. U suštini, odigrano je nekoliko zanimljivih duela od kad smo mi prošli put pričali o rukometu, a to je da je u derbiju kola, a to je svakako bilo u Šapcu, Vojvodina savladala Metaloplastiku sa 22-20 u jednom meču gde je Metaloplastika onako jedno vreme čak i vodila, ovaj, ali eto, ipak Vojvodina ostaje na 7 pobjeda, imaju taj jedan poraz, to je nanela Crvena zvezda. Vojvodina igrala, da kažemo, jedan lokalni novosadski derbi sa Jugovićem u Kaću, prilično ispunjena hala u hram, jel, u Kaću. Jugovića je bio dočekao šampione i zaista jednoj prelepoj atmosferi je Vojvodina slavila, iako su se poprilično dobro držali momci u plavom iz Kaća, ali Vojvodina je zaista pokazala kvalitet. Dinamo iz Pančeva je savladao Crvenu zvezdu sa 31-25, Dinamo ostaje na drugom mestu tabele i Radnički je u Kragujevcu savladao Obilić sa 25-23. Radnički je četvrti i ako bi se ovaj liga sada presekla, oni bi otišli u taj play-off. Što se tiče devetog kola u grupi B, Partizan je gostovao u Nišu Železničaru, pre toga je bio protiv Mokre Gore u Novom Pazaru, pobedili su na oba ta duela i imaju 8 pobjeda, jedno nerešeno, ono protiv Proletera u Zrenjaninu.
Što se tiče ostalih rezultata, Šamot je dobio Mokru Goru sa 3 razlike, 28-25, Rudar je bio ubedljiv protiv Spartaka 34-25 u Kostolcu, a Dubočica iz Leskovca je u Leskovcu pobedila Proleter sa 5 razlike 35-30, poprilično efikasno kolo. E sad to pokazuje da se odbrana baš i nije nešto igrala, nego ono, gledali su da pobegnu od duela. Distanca, da, socijalna. Što se tiče tabele grupe B, Partizan je tu prvi sa reksom 8-1, Dubočica je druga sa 8 pobjeda i jednim porazom, znači samo za bod manje od Partizana. Šamot je treći sa 12 bodova i četvrti je Rudar sa 11, a ti ćeš nam, Stefane, još za kraj reći... E, kako... Pre nego što odemo na kraj, ja bih to sam diskomentarišemo. Slobodno. Eto, pričali smo o velikom povratku Željko Obradović u srpsku košarku. Ja bih htio da iskažem jedno veliko zadovoljstvo i interesovanje povratkom Dragana Škrbića u Crvenu zvezdu. Okay. Dragan Škrbić je došao na mesto predsjednika kluba, ako sam dobro shvatio, i nekako Zvezda mi u ovim trenucima izgleda poprilično dobro kada pogledamo da imamo Žikicu Milosavljevića za trenera i da imamo Peruničića za sportskog direktora. Pa da, legende su tu. Čovjek koji je bio proglašen za najboljeg igrača sveta po izboru internacionalne rukometne federacije svakako zaslužuje poštovanje i ja se samo nadam da će eto i njegov angažman u srpskom rukometu doći do te mere da populariše ovaj sport kako medijski tako i preko sponzora, a između ostalog i na nove naraštaje koji će krenuti da treniraju u ovaj sport. Mislim, poprilično bombastična vest i eto, još jednom pozdravljam ovakvu odluku Dragana Škrbića i rado me da mogu da ga vidim na tom mestu. Pa dobro, mislim, Zvezda ozbiljno je pristupila ovoj sezoni, pojačala se dobro, sve ono što zaista nije štimalo prethodne sezone su gledali da zakrpe i da uklope. A ja te samo za kraj pitam kako je mladost prošla, naši dragi i voljeni. Naš dragi i voljeni klub sa satelita, odnosno Novog Naselja, je danas igrao još jednu utakmicu u sklopu Prve lige Srbije. Igrali su protiv ekipe Zlatibora i moram da kažem da se nisu proslavili. Kiksnuli su na domaćem terenu i pored vođstva na poluvremenu od 2-1, na kraju su poraženi 3-2, znači prelaz iz Keca u dvojku. Ono što je, ajde kažem, možda malo zabrinjavajuće jeste to da je mladost u drugom poluvremenu nekako izašla defanzivno, što je ekipa Zlatibora iskoristila i sa dva pogotka odnela bodove iz Čelareva. Kada pogledamo trenutnu situaciju na tabeli, ovo možda nije veliki udar za mladost, ali izgubljeni bodovi su mogli da na kraju možda, ajde, ne bi sad da idem toliko daleko, ali mogli su da naprave ozbiljnu razliku i da se između ostalog, ozbiljnu razliku između treće plasirane ekipe, a i da naprave korak bliže ka Inđiji, koja je danas eto volšebno kiksnula od rada rezultatom 4-0. To mi je baš onako iznenađenje kola. Da, mislim da, Inđija je ostala na 40 bodova na prvom mestu, Mladost je druga sa 34, Žarkovo je treće, eto, sa 32. Da, Žarkovo je dobio Loznicu. Da, Žarkovo je prišlo, Javor je igrao nerešeno i sad je na 30 boda, na bodova četvrti, koliko ima i Mačva koja je peta, eto, srpski čempionšip se zakuvala. Mogu ti kažem, stvarno zanimljivo takmičenje, ali eto, pratit ćemo to i dalje. Ono što je interesantno je to da se posle reprezentativne pauze vraćamo na superligaški i prvoligaški fudbal i mene to baš raduje. Jako. Pozdravljam uspeh fudbalske reprezentacije, ali ipak... Ali mi je drago što nema više reprezentativne pauze, znači dosta više, ono će se ubiti, upadam u depresiju svaki put kad bude reprezentativna pauza, bez obzira što mu se plasirano na svetsko prvenstvo, ali zaista padnem u depresiju, to znaju moji najbliži. A ostalo je za kraj da najavimo kolo i odigramo humanitarni tiket, sad Tanja, ne znam da si to vidjela, ali mi imamo taj kao tu rubriku humanitarnih etiketa gdje pokušavamo kao da nešto pogodimo pa da uplatimo to humanitarne svrhe. Za sad još nismo ništa ostvarili, ali dobro. Pa znaš kako, možda bi trebao predsjednik da nas
poseti i da nam da podršku pa da, da nešto i osvojimo. Pa da, ok, slažem se. E sad, možemo najaviti kolo. Kolo počinje 19. Znači 19. mu dođe Stefane, petak? Petak, da, petak. U petak, od 18 časova u Tobačkoj Topoli, TSC Metalac. Evo ako, definitivno pobeda TSC, mada ono što me u nekim momentima i nekako vuče na utakmicu jeste to što je Metalac, pa ja kažem, igra promenljivo sad već, i volio bi da vidim neki, da kažem, malo veći broj golova, pa nek bude Kec i 3+. Dobro. Hoćeš i ti, Tanja, da učestvuješ s nama? Pa ne, mora ako je postala, odnosno ako je na probi u Sportskom pozdravu, mora i da proba da ukusi sreću. Znači, šta kažeš, TSC, Bačka Topola, Metalac, znam da si išla da gledaš Vojvodinu i Zvezdu, znači malo pratiš domaći fudbal. Da. Šta možeš da očekuješ eto na novoj TSC areni, dolazi Metalac koji voli da igra otvoreno, šta možemo da očekivati? Pa, bar mi kažete ko bolje igra. Dobro, ok. Znači, da, pa sad vidi. Pa nešto baci novčići. Baci novčići, pa da, mislim u suštini, pa i mi tako lupimo, pa bude što bude. U suštini, TSC i Metalac su, ovako sad kad bi ja morao da nekome ko ne prati da objasnim, jedni i drugi igraju otvoreno, jedni i drugi će napadati ovde, jednim i drugima treba pobeda ovde. I ja verujem da će ovde biti golo, ja slažem sa Stefanom, ja ću odigrati ovako, oba tima daju makar po jedan gol i tri ili više golova ukupno. Možeš neku predstavu? Ne? Ne. Ok, nećemo dete navlačiti da se kladi, to nije dobro. Ovaj, tako da, dobro, to polako, ajde, za ovaj prvi put ćemo je oprostiti. Idemo dalje, to je što se tiče petka. Što se tiče subote, subota 20.11. od 13 časova, Zmajevi sleću na Karađorđe, Proleter Voždovac. Naši drugari iz Voždovca protiv naših drugara iz Proletera. E, tu očekujem poprilično dobar fudbal, moram da kažem. I očekujem, pa eto, nek bude 2 do 3. Dobro, zanimljivo. Ja ovdje očekam da oba tima daju po jedan gol. Neću da prognoziram pobedu, su nam jedni i drugi drugari, tako da neću da se zavadim s jednima. To je od 13 časova. Bogat sportski dan imamo u subotu. Od 15 časova Radnik Surdulica Kolubara. Eto, na novo ukrašenoj bombonjeri dolazi ekipa iz Lazarevca. Mislim da Surdulčani moraju da traže bodove. Moraju pobedu, kako znaju. I da je ovo idealna prilika za to. Dobro. Znači, Kec na Radnika. Dobro. A ja ću staviti od 2 do 3 gola. Mada se slažem da će Radnik uzeti bodove, vjerojatno. Od 17 časova Napredak u Kruševcu dočekuje Radnički iz Niša. Derbi, jel? Pa jest, u neku ruku. O, ne, dobro, bar ne idu daleko. Tu su blizu. Pa dobro, da. Kruševac, Niš. Znaš kao, po tabeli, definitivno Napredak je favorit. Ali, ne znam, Radnički je počeo da ređa dobre rezultate. Možda je ovo utakmica gde će, ne znam, ono, biti nerešeno, ajde, nek. Ali opet, bolje da igram na golova, nek bude 0-2. Misliš, znači čvrsto. Pa ja ću reći, ajde ovako, x2, dupla šansa. Dobro, to je što se tiče subote. Nedelja, 13.30, opet matine termin, u Lučanima Mladost dočekuje Crvenu zvezdu. Mladost isto zahuhtala. Pa jeste, ali tu je Zvezda apsolutni favorit. Dobar. Pritom Zvezda uspela da smanji bodovnu razliku u odnosu na Partizan. Tako je. I mora da nastavi u tom ritmu. Tako da kako ništa osim Zvezdine pobjede se ne dovodi pitanje. Dobro, kako si odsečno rekao. Ja ovde očekujem da gost da dva ili više pogodaka. Znači ja se rešio ozbiljno. Uozbiljio sam se, moramo ovaj put, ovo se mora pogoditi okolo. 21.11. od 15.45. Dobro, to je nedelja. Da, to je isto i ovo je nedelja. Od 15.45. Kakav je termin u 15.45? Partizan Vojvodina. Pa posle ručka. Ma da. Kreneš ručak u 1, završiš u 2, kreneš polako na utakmicu. Na koju utakmicu je pitanje? Partizan Vojvodina. A derbi, o, dobro, kola, je, kola, jebote, staviš u 15 do 4, kakav je to termin nedelje?
Nema, mislim, ja iz nedelje u nedelju se razočaravam arenom. Ja ne znam, ono, kako ni šopaju te termine, on se baci u pasulj, mislim, šta radi? Ne znam, kriminalno. Ajde, ne znam, ajde, reci šta. Pa ništa, tipa, na pobedu Partizana. Mislim da je Partizan definitivno kvalitetniji tim, ali eto, kiksnuli su prošle kolo protiv Proletera, možda i Vojvodina može da im parira. Pa da, ponovo presestinu. Pa da na kraju Novosađe za njim dođu glave, ali mislim da Partizan na ovoj utakmici mora da dobije. Ja ću staviti 3+. Od 17 časova Spartak, Subotica, Radnički, Kragujevac. E, to je utakmica interesantna. Da, tu može biti poprilično interesantno, s obzirom da je Radnički iz Kragujevca ime novog trenera Kiza Milinković. Vratio nesuđeni trener Kolubare, čovjek koji ih je uveo u Superligu, eto, nije dobio šansu da ih vodi. Bivši trener Partizana će sesti na klupu Radničkog. Ako sredi svoj minival, možda sredi Kragujevčane. Šta imaš proti prizure Kiza Milinković? Pa nije skakljeno. Dobro, čovjeku, to lepo nosi. Unique što bi rekli Englezi. Da, pa lepo to nosi, evi, nemaš tako. Šta kažeš, dobro tekmice? Ja sam Spartak. Dobro. Ajde, ako. Oba tima po golu. To je 21. E sad, to je bila nedelja. U ponedeljak, od 15 časova, opet, bravo, svaka čast. 15 časova, radnim danom, ponedeljkom, Čukarički, Novi Pazar. Isto, odlična utakmica. Brutalna utakmica u kretanskom terminu. Pa niše šta. Stavi. Ćemo ispratiti premisi. Pa. Da, ovo se lepo rekao, pa ćemo ispratiti premisi. Pa da, imaćemo kompletirano kolo kad dođemo u studiju. Pa da, kao, u svakom zlu ima nečeg dobrog. Šta kažeš? Pa ništa, tipu na pobedu Čukaričku. Dobro. Nekako sam zaredio svojim kečevima. Jesi, brate, sve su kečevi sami. Ali dobro, ajde, ne vezi. Vidi, ti si igrao manje više tako, fikseve, ja sam gađao golove. Pa i sad vidimo, možda ćemo tako, možda tako pametnije bude. A Čukarički, ja ću reći, Novi Pazar, domaćin daje 2 ili više. Eto, dobro. U suštini, ja mislim da ovaj put ako ne dobijemo, da ono, ne znam zaista kad ćemo, vrlo nikad. To mislim da sve smo rekli. Tanja, hvala ti što si bila, ja prvi da se zahvalim. Nadam se nije bilo jako strašno. Svakako, nije bilo. Svakako ovaj debitanski nastup, sve u redu, bila si dobra. Sve stiglo je par poruka da si dobro, da treba se opustiš, da nam otmeš reč, što i mi isto mislimo. Tako da se ja zahvaljujem. Naravno, mi ćemo se družiti ponovo. A od mene toliko. Stefan, imaš reč. Eto, ja opet da se zahvalim Tanji, eto što je se pridružilo sportskom kolektivu. Nadamo se da ćemo u narednim izdanjima biti bolji, da ćemo nekako krenuti da se uigravamo. Takođe, eto, apelujem da ispratite sportska dešavanja koja idu ove nedelje, koja će biti i za vikend. A mi se svakako vidimo u narednom terminu, ponedeljkom od 19h. I do tada ja vam želim prijatno veče i sportski pozdrav.